7 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Zrufi najviše do polovine uha. Kosa ne sme da pada na uši i trag mu odeće. Brkovi do ivice usana. Znam ja, jasno ti sezonat. Ima da kane, nema problema. Gdo vi otpovi? Alarm! Svakog radnog jutra. Od 7 do 10. Oh yeah, sexy, sexy, 7 sati i 2 minuta. A, ovo, evo ga seksi, ovo sam se tek vidio. Zašto se tek u programu primeti koliko si ti seksi? A zašto? A ovako na suvo ništa, čovječe. Zato što ja sam kao ceca. Kad pričam, no, imam normalan glas, ali kad počnem da pevam, odnosno kad da vodim emisiju. Evo ga, rocker si, rocker se isticao i sada, ko će sada? Ko će sada biti surovi profesionalac? Ti budi ovaj surovi profesionalac, ja imam taj malo baršunasti glas. Tebi ćemo da spustimo ovaj dušek. Pa imam taj baršunasti glas, ali da, mogao bi sad da legnem na ovaj dušek i da naredne tri sata posmatram kapke iznutra, ali to se neće desiti. Zato smo i veliki profesionalci. Pored toga smo sinoć bili veliki emotivci. Jesmo, sinoć smo bili na koncertu i Daško i ja zajedno. Ja bih samo pre svega da čestitam građanima najveći praznik, kandidovanje, ovo kako zove, ne kandidovanje, ovo, sretenje. Sretenje, veliki praznik, srpski, nacionalni, po dan državnosti Srbije, to je prva stvar, a druga stvar, šta se dogodilo? Kandidovanje se još. Kandidovanje, da. Danas je dan kandide? Kandinjanjata. Da. Da. Ono što smo svi pričali sve vrijeme, što smo se pravili da ne znamo, jeste da će se Aleksandar Vučić kandidovati na mjesto Tomislava Nikolića. Premijer Sunce, znači to je, kako vam kažem, da nikada neće titula. Nikad neće prestati to. Jer sada, dok ima njega biće i života na zemlji. Sada će konačno Aleksandar Vučić nositi titulu Tomislava Nikolića. Da, ja mislim da je red da danas predstavimo novu himnu Srbije. Aco pravde. Aco pravde, da. Ili Bože Ace. Ne, zanimljivo je da je Kurir evo današnjem broju baš ono lepo kao objašnjava ljudima srpske vladare. Srpski vladari plus grbovi Srbije plus himna. O, ima grb Srpske napredne stranke. Prvo tako, mislim to super. To je konačno ovaj grb Srbije koji može svako nacrta. Ne, onda smo pričali. Ovo je prekomplikovano. Onda smo pričali o tome kao, nešto ja razmišljam kao šta sad stavljaju himne, onda shvatim čovječe, pa ja ne znam tekst himne. Ja znam. Ja moram znaš cijelu Bože brate. Znam i drugu. Znam i drugu. Zato što sam ja znam i teške čase i kad sunce počne se. Pa, i kad pobedim u vodi hodio. Zato što si ti duži. Ja sam išao u osnovnu školu i još uvijek smo mi bili gej Slovenci. Ja složim to. A uletela posad Bože brade, a tu meni je... Ja znam Svetog Savu do 12. strofe. A lažiš. Do Sveti Sava, ako znaš sleti, srpski svemirski proj. E, vidiš da ne. Aj, kaži mi, znaš Santa Maria de la Salute? Zbog tebe, moj telefon na mute, Santa Maria de la Salute, to svako peva svoj švalerci. Ali teo sam da kažem da danas divan praznik, vidi se to po nekoliko stvari, a najveća je ta da je napravljen stvarnik u ulici. Zaživeo praznik, onda što da izgleda da nakon koliko decenije pokušaja je čak i privatnik pustio radnika, ili da kasnije dođe na posao, ili da ne dođe na posao, ne znam da ću mi jedini još ovdje rovarimo, soševi, paćenici. Jedini radimo mi još furamo 29. novembar i radimo za ovaj praznik. Tako je. Ostatak ove ekipe, boga mi, su zatvorili sve. Hvala Bogu, ova prodavnica preko puta radi i pekara je još uvijek funkcionalna, ali ona trafika za koju sam mislio da je kraljevstvo privatluka i da će unutra ono biti radnica zarobljena, ma kakvi rade? Ne radi. Pekara radi. A pekara radi, da. Pekara ja poubio sam burek, vidio si. Sašio burek, jesi? No, ja sam sašimi. Kaži, molim te, da li su i ljudi se javljaju nekim sada za poruku? Kako ne, kaže. Mi kao vaši slušalci jednoglasno želimo da se vi kandidujete. Boga mi, inbox nam je kao i svakog jutra pun, što bi se rekao. To je zanimljivo. Šarni artikl na času, dobro jutro. Retki su trenuci kada žalim što sam bez TV, ja sinoć mi najprije bilo žao što neću uživo slušati premijera Sunca, ali si seti da bi do kraja vjerojatno razbio aparat, pa je bolje u kafani gledati kako ponižavaju Barcelonu. Mi smo u kafani gledali grupu Magic Bush. Tako je, kako? Razvalili. Razvalili, odlično bio, to ćemo ljudi moji, kakva se to oprema, šta je to, kako je to divno. O, Novi Sad, pogotovo kafan Dublin, ne pamti. Nismo vidjeli. Sinoć, konačno potvrđeno, postoji žena Fikus, za sad se pozdano zna da nije opasna kao DJV, koji će narednim mjeseci biti u ekspanziji, kaže Milec iz Beograda. Da, to je premijer gostovao, razbio je tipa ono
pogledao sam analizu njegovog gostova na sinoćnom upitniku, ono neviđeno u istoriji televizije. Ja bilo, a? Bio sam, bio i voditelj, sve bio. Sve bio? Ma da. Nakon Vučićeve kandidature za predsjednika, Amerikanci poručuju Srbiji, nameste se smeli zbog Trumpa, jel vam sada smešno? Struka da se oglasi, to ja kažem. Ako je za Trumpa mogla, može i za ovog našeg. Isuse Donge, kak nema koglana u Novom Sadu, zar nije na prvom ili drugom katu Spensa pored klizališta? E. Otiđi tamo, nikad ne zna sa koga ćeš naletjet. To je kuglana, a meni treba bowling. Kuglana ti je evropsko kuglanje ili ti kako matri kažu keglanje. Da ću ti ja dangling, šta ti keglanje ti je, a to je potpuno drugi sport skoro. Kako je sport? Pa zato što je ovako mala kugla bez rupa i ba gađaš devet čunjeva i drugčije dužine staza. Mala kugla, mala kugla od velike slađa, znači ne, šta je drugačija staza, staza ko staza? Ovo je duža evropska i imaš, teže da imaš 9 kegli, imaš 10, u američku imaš 10 i kugla je manja, upola. Ne, ima i 10, na Spensu smo sukrali jednu. Moguće. Da. Slušajte Daška i Mlađu na ultrakratkim, tankim i mekanim talasima. Ovo je bila decembarska klasa decembarska i pesma Zastavnik u penziji. Zastavnik u penziji i Calorie Captain. Da, inače ne bismo mi danas vodili emisiju, ali ove naše slušalice su tražili. Da, da. Da mi nikad sami. Vi vidite, ovako, od nas je tražio naš narod. Naš narod je tražio da mi vodimo današnju emisiju. Mi smo morali da se kandidujemo. E kako naš vlaški mag pomislio nas u pola tri noći s poslovom poruku, kaže... Ovaj joj devojka kad doleti vikend u sred nedelje čujemo se na podkrasnom i ode čovjek spavaj sad nema. Lepota jedna. I to je ovaj život. Joj meni kad se zazvonio telefon jutros, a ja skontao sam način kako da stavim telefon da mi ne probudi dijete, a da mene probudi. Stavim na neki jastuk i dole. I pod svoj jastuk. Pa ne, mislim da stavim možeš pod svoj. Možeš pod svoj jastuk, samo vibraciju i probudit ćete. E, sigurno. Pa da, budu. Bude Sonja Licht, tako zvanje. To se zove Sonja Licht. Sonja Licht. I onda se probudiš. Kaže, došao sam do jednog otkrića u području himni, kaže Ludo Prase. Probajte da pevate Bože pravde na melodiju Gotter Halte Franz der Kaiser. Može, ali može i da se peva Bože pravde na melodiju Kej Sloveniji. To je naš omiljeni hit. To super zvuči, da, to zvuči. Bože pravde ti što spase od propasti do su nas. A meni su prsli taj seksi moment, to sam čuo od porno lale, taj moment. Koji? Pa pitajte ga kad dođe, što imaju kao seksi stihovi naših himni. A ima dobro, da. Ja nisam znao, ali on je otkrio. Ove, kaže ovako, nije mi jasno što ste zapili za tog Jankovića, kod vam je sestra. Mislim, svi ćemo glasati za Sala, ali priznajte, jel vam donirao 175 dinara na račun? Mislim, u čemu je što? Ono od kad sam gledao na TV, u momentu mi se učini, Bog te ponad dva ludaka više se trudi i žele da budeš predsjednik nego ti sam. Da, ima malo. Kaže Max Dorčelski. Da, malo karizma, Sale to je. Čekaj, to je jednom u istoriji je to upalilo. U da, slučaju Koštunica. Mislim, da. Ovo su potpuno različiti likovi, ali je stepen ovaj, harizme je tu negdje, na istom nivou. Ne, ne, vidi, ja se nadam, konačno, dosta smo imali ono vladare, predsjednike, glavešine koji su ono pričali priče, imali taj neki kao mega popularni naslov. Žovijalni, teatralni, ostalo. Daj mi čovjeka koji će nešto raditi kako treba, ne treba da bude ono Bon Jovi, razumeš, nije da. Mi neophodno, neka. Nek bude Madre Deus dosadan koncert. Pa nek bude dosadan, je to što kažeš. Ne. Momci i devojke, alarmđe, radnička klasa, kucno je čas, teška vremena traže odlučne ljude, na muci se poznaju i naci, ako ne mi ko, ako ne sad kad, podržimo kandidaturu premijera za predsjednika. Juče Daško napravio poređenje, to kod mene odvedeš u restoran i naručiš mi nešto što ne volim da jedem. Ne. Za ovih 5 godina koliko vas slušam, nisam primetio Daško u restoranu nešto ne jede, jede čak i tuđe. Jede. Kaže, Miljan iz Toronta. Jeste, prasac jedan sve pojede. A kako i treba, hrana se ne baca. Pogotovo tako ne hranu u restoranu. Ma neće baciti, realno, mislim, ništa se ne ostavlja. Kaže, a molim vas, šešeljevi slavski običaj u džingl. Da, može, bez problema. Čim je bilo smišno na koncertu kad sam išao kući sreo sa druga Raduleta iz Ateist Repa. I kao, jo, šešelj, ja umro sam od smeha, rekao, bože, a ja gledam, rekao, kad bi ja to sad, ja to ne bi umeo da ponovim za milion dolara. Ne može, zato što, kao što... Bi onaj, onako, izašlo iz mene, kao što iz šešelja često izlazi. Volim što, to kad ne možeš, kao rekao, ne možeš namenski uletiti sada, nego jednostavno to se desi. I onda sam ga rekao, sad da mi daš milijon dolara, ti to ponovim u privatnom ambijentu. Tako si u Bogoljubu ušao, pa je bilo on je rekao, i onda on uzi, ponovio mi da reči da reči, kaže, ako pošto je preslušao kao više puta, su se vraćali šešelju. Divno. Moram nešto priznam, kad sam bila mala, ložila sam se na lepu brenu. Baš, imali smo ploču, omo cvetlo roze, ono nekom tripovu sa šljokicama. Na poliđu imamo te bile fotka sa nastupa. Sve brown, samo ona roze. Brat i ja smo bendu razlikovali samo Boru i Saleta, a ostale smo zvali Buba Švabe. Buba Švabe su najjače. Da, Brenna je bila mega popularna. Brenin ono put kreće od filma Tesna koža, Tesna kožica, i tu je zapravo
Može se reći da ako ljudi koji prate i bave se ovi... Ona je tu već bila poznata. Nije taj film Njuncir, to je samo bio, namestili su isto ne vreme. Ne slušaš uopšte mene. Ona postaje tada nacionalna zvezda. Jeste. Tu probija, znači preko tog filma. Ona to pre toga film, nije, nije pre, pre toga imala taj moment. A u jednom trenutku, od nekog njenog gostovanja, ono nekoj... Ne da li to bilo nedeljno popodne ili tako minimax, nešto. Minimax. Tu je zapravo ulazak, ono, ta, tog, pre toga nisi imao folk, odnosno tu vrstu muzike. To se zvalo novokomponovanu narodnu muziku. Novokomponovanu narodnu muziku nisi imao, ono... Da, ona je normalizovala, ona je uvela u mainstreamu. To je ušlo u mainstream. Da, tako da, je ona jeste na neki način bila ta peta kolona ulaska ovaj, te ekipa koja je danas... Je bila prva kolona. A dobro, za njom su išli otvorila, ne, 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 ona je otvorila put. Ostatku ekipe. Peta kolona bi pre bio neko drugi. Ti neki, znaš ko bi bio peta kolona? Dobro, peta kolona bi bio nešto rockerima, pa što je Aci recimo krenuli da sviraju narodnjake, ne, ne, rockeri. Peta kolona, to je peta kolona. Što ti pričaš, peta kolona bi to bi pre bio neki tako taj kao, koji se šverao kao izvorna muzika, u stvari to nije bio. To bi bila pre ali peta kolona. Ali jako puno je bilo ekipe koja je tad svirala neku peta muziku. Peta kolona rovari pre nego što dođe glavni. Slažem se, slažem se. Tako da Brena bi bila invazija. Da. A petak on bi bio neko priprema teren za to. Pa Minimax se tu pripremao, ozbiljno, da. Pozdrav za predsjednikov dan. Mm. Znao sam da će se to desiti, pošto sam čuo da Đuku Molari to tri puta zaredom na dan zaljubljeni. Kako mi je krivo, kako bi volao da se da Toma imao trenutak ljudskosti u sebi pa da je rekao neću, ne dam nešto da je našo ono da Ne, dragi, znaš si sad došao kući? Čekaj, znaš ti došao kući, kada je pitao Dragica, i šta je bilo? Pa pokazao sam im. Pokazao, šta si pokazao? Pa to što sam imao sam im pokazao. Pa šta si? Pa sam mislava, znaš da to nije baš nešto. Kandidat. Pa dobro. Neću se baš kandidovati. Pa se recimo neću kandidovati. Ali možda neću, ali još si mi neću se kandidovati, ali se neću kandidovati. Znam si to mu ono, prvo ga tamo isprozivaš, on kaže, a slušaj, najbolji mi je ovaj naslov koji je možda i najbolje opisao cijelu situaciju. Kaže ovako Toma Vučić sledeći. Vučić zavuko Tomi. Ne, ne. Nije tako neki. To bi bio super. Mogu da pobedim, ali neću u trku bez SNS-a. Tako je, to je za to. Mogu, ali neću. Čovječe. To je koliko sam ja dobio batine, ne like rekao, pa mogu sam ja da koristim pesnice, ali mogu nisam ja da, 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 mogu i pobedio bi ja da sam bio jači, sam znao stučin. Da, da. Pa bi vidjeli onda, ono, vidjeli bi da bi ti pobedio. Kako nama bilo lepo, sinoć, ljudi. Sinoć. Bili smo na koncertu ovaj, benda koji se zove Magic Bush, koji ja stalno govorim Mighty Bush zbog naše. Zbog da, da. Nama, ja, a ja drage, Magic Box. Nama veoma drage. Moram budem iskren, kao veliki britanske fan, serije. Kao veliki fan moram da priznam da me nervira ime benda. Zašto? A ne znam, nekako mi ono, mogu da imaju bolje ime. Ej, to je jedino što mi se... Ajde, skinedu odmah, ti sad smišljaš ime bi, za band. Ja bi neku mošli. Odlično ime za band. I fantastičan sastav, jedva čekam da izađe njihov ljudi solo album, to je jedan... Pa imaju oni, samo rekao, što ga nisu obličili u... Sad će ga snimaju album, trenutno su rekao mi je Damjan Vačpe, kaže čovjek, sprema se album, trenutno su u studiju, kad nisu u studiju onda sviraju nama, slušat ćemo naravno i u našem jutarnjem programu tu muziku, to vam je jedna ako predivna autorska, ovaj, autorski band koji nakon toga što isvirao sve što se mogli svirati iz rock'n'rolla, proizveo fantastičnu muziku pod uticajem svega toga i to je divno. Ja bih da pohvalim njihovu opremljenost. A tek to. Što volim kad muškarac izađe minus sa opremom. Kad ljudi, oni imaju opremu koju ono koju Dublin nije videla ništa. Šta bre za koju Mili bi dao guzicu? Jeste. Znaš što imaju one one one. Imaju one slušalice što se stave male, one u uši, one neverovatno. Nešto laptop dira između pesama. Laptop pipa između. Oni imaju onu kutiju, znaš ono što mi nikad bankeri nismo videli. Ona kutija sa ekrančićima. Taj to je kutija koja svetli, to tako zove. Kutija koja svetli. Ti ja nikad u svom muzičkom razvoju nismo stigli do toga. A realno nismo ni zaslužili. A istina. A stvarno kad pogledaš on ja bio kad su namestili, ja znam, mislim, ti si sam ja mislim svirao u toj kafani više, yes, više nego što ja bio u toj kafani. Da. A ovaj nikad onako zvuk, ali kako može ne, se namestiti? Može se na kasete. Neverovatno, ja sam mislio da je sve do petlje, ali izgleda ima nešto i do tehnike. Da, izgleda ima nešto i tehnike kad sam ulazio, pošto sam okasnio, ušao sam na drugu pesmu, ja mislio pušta kasetu gazda. Tako je zvučalo. Kao sa kazete da je pustio. Da. No, dobro jutro pomaže seksi. Slušajte, Daški Mađo, u principu dobar radijski dvojec, ali Rusi imaju bolje. Anđeli nas zovu da im skinemo krilo u 7 sati 26 minuta. Legendarni australijski rock band. Jeste, The Angels. Jeste, Angels. Ja ih vidim, sad čuo sam za njih tako što su bili pred grup, prekrupa ACDC-u negde pre 20. Oni su baš jako veliki band u Australiji, taj rock and roll, kao Roast Tattoo recimo. Aha. Ove, oćemo mi lagano u prošlom. Roast. Tatu. Roast, to pečena tetovaža. Da, evo neko se zahvaljuje za Three Doors Down, a idemo da vidimo ovaj, šta ima u prošlosti. Ajmo.
važni dan. O, mladen, 15. februar, 46. dan godine po Gregorijanskom kalendaru, do kraja godine ima još 319 dana. Pa... Sitno, sitno, jako je malo. Da, ovaj, kaži mi, gde ćeš za Novaka? E, mladen, nemoj da mi na jedan praznik pitaš gde ćeš za drugi, ne umanjuju značaj praznika danas. A, izvini. Neću da kažem. Dobro, dobro. Neću, danas je, it's all about sretenje danas. Hoćeš se kandidovati? To isto, ne pada mi na pamet. Ne pada ti na pamet. Što znači da hoću? Čovječe, kakav patološki lažu. Kaka, da, da, rekao, stvarno, ja se davno isputar za ja ne znam, ovo je genijalno. Nisam zainteresovan, neću se kandidovati. I sad se kandidovao preko falosa, rekao, ne, ja ću se ovim baviti u slobodno vreme, ja da ću biti premijer. Ne, mogu, evo, sad ću se, ajde, kandidovat ću se samo zbog vas, zato što moj narod hoće, inače ja neću. Neće narod, nego stranka, da. A stranka je narod. Pa on stalno priča da to narod hoće. Kako sretenje, mlad, fokusiraj se na sretenje. 399. godine pne. Sretenje 399. Tako je, na sretenje 399. Tako. Godine pre nove ere, atinski filozof Sokrat osuđen na smrt. Zbog toga što šta je radio, ne veruju u bogove u koje veruje država, nego uvodi novo božanstvo. Tako je. Da. Ove, 590. I kvari omladinu na taj način. 590. O sretenju 590. Hozro je drugi Parvez, krunisan za kralja Sasanidske Persije. Da, da, ništa ti nije jasno, ali tako? Ali znaš da je Persija... Znači, kao da sam pročitalo čega, znaš kako biš lek? Pa onda aktivna substanca ovog leka je dezoksi, fosfo, ribo, koja kada se kombinuje sa dezodijom aparatom, a ništa ti nije jasno. Koja blagotvorno delo je na floru Bečej? 1115. godina, Papa Paskal II. Priznao je da red maltiških vitezova osnovanih u Jerusalimu, gde su pored crkve Svetog Jovana imali samostan azil i azil za bolesnike i putnike. Kasnije dobili zadatak da brane svetu zemlju. Red malteških vitezova je jako interesantno. Da. Možda imaš državljanstvo reda malteških vitezova. Ali ono je neki pasoš. Da, da, da. To je, pa, ima ono, to je neko, neka vrsta državljanstva bez države. To je nešto, Bože me sačuje, tako komplikovano. Malteški krst, onaj krst koji nosi... Himenov, tako zvani Himenov krst. Himenov krst, je tako? To je malteški, krst malteških vitezova. Mm-hmm. 1573. O sretenju u Zagrebu pokupljen Ambroz Gubec, vođa seljačke bunije. To Matija Gubec pravo ima bila Ambroz. Pa ne znam. Ili je ovo bio neki drugi. Ne, Mati, pravo ime bila Matija. Pa ja isto mislim. A Ambroz je bio neko od ekipe. To bio neki brat, ono, ne. Moguće. Nikad sam čuo za Ambroza Gubeca. Pa moguće da je to. Čuo sam za Matiju Gubeca i Ambroza Bilsa. Kada Ambroz pročitaš napak, kada dobiješ Matija. Jeste. Zorm, Zorma. Zorma. 1637. Ferdinand III. Postao car Svetog Rimskog carstva. Dobro. 1763. O sretenju mirovnim ugovorom u Hubertsburgu okončena neprijateljstva Austrije i Pruske u sedmogodišnjem ratu. Mm-hmm. Pruska zadržala Šleziju, koju je preuzela od Austrije i postala jedan od vodećih evropskih vojnih sila. Tako je, tako je. Moga mi je od tada ne, Austrija nekako zont od Pruske. Na osretenje 1764. osnovan je grad St. Louis. St. Louis, drživi Missouri, on je poznat, onaj njihov landmark je onaj veliki luk, znaš u St. Louisu, oni bila olimpijada u St. Louisu, jer, a oni imaju onaj, svaki luk, grad, veliki, beli pa, znaš, svaki grad u Americi mora imati svoj takozvani landmark, mislim da je beli luk, pošto je od nekog betona mermera, što tako veliki arch imaju. O sretenju 1879. godine američki predsjednik Rutherford B. Hayes je potpisao zakon koji omogućava ženama advokatima da zastupaju slučajeve pred Vrhovnim sudom Sjedinjenih Američkih Država, pa ti vidi. A pre toga si propustio kažeš pravo sretenje da 1835. Nema u svoj sretenski ustav. Da, 1835. Prvi ustav u modernoj srpskoj istoriji. To je zanimljivo da taj ustav ono bio toliko... Na snazi je tri mjeseca. Ma kako mjeseca? Ma nije manje, bez dvije nedelje. Bio manje. Ma ništa vi nije, bez snazi, ovaj ga odmah bre u... Odmah ga ukinuli. Super mi što su ono protiv ustava bile ono strane sile, uključujući i domaće sile. Pa, tako da je ono... A to je bio taj prometejski, taj ono pokušaj, aj nešto napravimo znači, ispred svog vremena i pogotovo prostora. Svaki stranac koji uđe u Srbiju postaje Srbin. Znači ono nevjerovatno kako je bilo, ono koliko to je bilo ono kao nekako, kao da je iz, pisano ono iz 2482. Zanima je da li je bio neki uticaj ovaj, američkog ustava. Ne, jako imali, velik, imali, belgijski je bio. Belgijski je bio, a, da, korišten je belgijski da, kao, kao ovaj, matrica da se doda, ali to, znači, ono, to je baš bilo kao da čobane staviš u raketu. Jednostavno nije moglo kod nas da se... Niste vi za to. A, da. Što niste, niste vi za to i mi nećemo da dozvolimo da vi budete za to. I to, naravno. I to je bilo, znaš. Ispred svog vremena, pogotovo ispred svog prostora. Znaš, ima puno ljudi ovaj, okolo nas ovaj, vole da ono dolivaju ulje na vatru naših kretenluka. A i ne samo to, znaš, ti kad pogledaš tako te države strancile koje su skočile da nam zabrane modern ustav su donosile slične ustave. Kao, u fazonu, to nije za vas. To, kao, pa to ti uvijek modernost, kažem. Pričekajte. Ti shvataš ono, kad se pravi radio program i mi imamo poseban
ovaj način koji ćemo vam prodati proizvodnju radio programa. Pa ćete ono, evo, ovo je muzika za vas, a mi ćemo u Švedskoj imati jako lepo i dobru i kvalitetnu muziku. A vama ćemo da puštamo 20 pesama. To je Nikenzubert iz Lockdownca koji je došao do uništa B92. Pa da, pa da. Čuje nama rekao, bukvalno, kao, ne može taj vaš program i to kako vi shvatate, to je za druge neke zemlje. Ovdje ljudi treba da budu debili. Tako je, ja sam debilizator i sada ću da napravimo od ovoga, ja ću sada napravimo od ovoga debilski pravi program, to će biti super. Tako je to, pa mislim, to se tako radi, znaš, ali nekako imam utisak da se vrlo često ovaj pospešuje te ovaj ono budalaštine u svim sferama života u Srbiji, znači. E, to je interesantno, zato što jedino tako možeš imati čovjeka koji će da radi u pelenama za juru, razumeš, jer ako mu ti ono vratiš dostojanstvo i ako on počne razmišljati svojom glavom, onda ne možeš biti jeftina radna snaga. Da. Tako da ovaj to ne smijemo zaboraviti. Ljudska prava sljedeće godine i kod vas. Tako je. 1889. Bojni brod USS Maine eksplodirao i potonuo u Havani, usmrtivši 274 osobe. Ovaj događaj je dao povod SAD da dobio rat Španiji. Aha, pa onda 1928. Iz Beograda prema Zagrebu poleteo prvi avion jugoslovenske civilne avijacije. Ajde, put. Potez 29.2, jedina letelica prve jugoslovenske aviokompanije Aeroput. Aeroput, prvi putnici bili direktor aviokompanije i pet novinara. Eto. Zavisno. Stoje, znaš ti, leteti 28. godine. Kralj ući u avion. Prvo morali novinari da se... Da, onda ovako 42. drugi svjetski rat. U snažnom vojnom udaru Japanci osvojili Singapur, nakon čega je zarabljeno više od 80.000 indijskih, australskih i britanskih, verovatno i novozelandskih vojnika. Sad čitam kako je to izgledao, kako bi izgledao pad Singapura, pa onda Hong Konga i sve to, ima jednu zanimljivu ovaj, knjigu, drugi svjetski rat, koju sam skinuo na mom ovom Kindlu. Kindleu. Da, i onda... Šta, mislim, ovaj, zašto se Japan nikad nije zaletao na Australiju? Oni su mogli Australiju pokoriti. Imali su oni ideju. Pa imali su, kako to nisu sproveli? Nisu mogli da još. To su naopako radili. Trebalo da prvo srede to pa da više udaraju po Amerikancima. Pa da li su se pojeli da će za to vrijeme Ameri njih da ovaj, na napadnu? Da, oni su... Australija baš bi im značila dosta. Pa to, ali odakle da napadaju? Pa do Singapura pa nadalje. Mislim, jesu to pa, daleko, ali... Je Australija od svega daleko, ali isto tako je daleko i za onog gde povrati, ono da krenem da vraća. Šta imamo, 44. Imali su napad na onog, bombardavali su Sidney bombardavali. Sidney i Darwin. Darwin drugi da. Svjetski rat, američke trupe zauzele Solomonska ostrava u Pacifiku. Pa su iste godine, isti dan, britanski avioni izbacili 1000 bombi na Berlin. Mm-hmm. Pa 64. konstituisan Ustavni sud Bosne i Hercegovine. O sretenju. Evo. Opa! Da. 1971. Velika Britanija prešla na decimalni novčani sistem umjesto do sadašnjih funti, šilinga i penija. Uveli su 100 penija, jedna funta, nije više bilo nikakve šilinga, fardinga i ostalo, što niko ne zna kako se obračunavaju. 16 šilinga u peni, 2 penija za talir. A to je onaj kao kod nas za vrijeme kosovskog boja. E, 88. Kurt Waldheim odbio da podnese ostavku, iako je otkriveno da je bio pripadnik SS jedinica i da je služio u Bosni i Grčkoj, gdje su ove jedinice počinile ratne zločine. Pa naravno, Kurt nije tako da je čuveni Kurt Waldheim. Još ga mađina baba. Moja baba ga prepoznala. Vidi, ovog što ima nacističku facu. Da. Šta sam rekla? 1989. Moskva poslala trupe da podrže prokomunističku vladu u Kabulu. Posljednji sovjetski vojnici napustili Afganistan nakon tog događaja, znači povlačenje Sovjeta iz Afganistana na današnji dan, 89. Iz Kabula, iz Kabula s ljubavlju od Gosen Matakovića, je fantastično štivo. 1990. Velika Britanija i Argentina obnovila diplomatske odnose posle Falklandskog rata. E? Pa on taj rat je recimo jako zanimljiv. 97. opozicijna koalicija zajedno održala posljednji 88. dan protesta. E, kad smo kod protesta, danas u 15 časova ispred Skupštine Beograda. Tako je. Ne davimo Beograd inicijativa. Ko to kaže, ko to laže, veliki je mali, da vidimo šta je mali radio, kako je... Vidimo se... Kako je prisvojio svu decu za sebe. Stiže specijalna podrška iz Novog Sada u vidu najjači frajer internet radija. Jeste. Onda ovako, 99. u Keniji uhapšen lider kurdskih pobunjenika. Odžalan, izručen Turskoj, kako je to, kako to nije u redu što je Kenija uradila? E, 2013. meteor eksplodirao nad Rusijom, povrediš 1500 ljudi, kako je udarni talas oduvao prozore i stanove, da, kažeš, bilo katastrofa. Ovo se desilo samo nekoliko sati prije očekivanog najbliže ikada prolaza većeg i nepovezanog asteroida 212 DA14. Jeste. I ajde vidimo posle kome su rođendani, a da sada pesmica. Druže, dinar za obnovu radija. Drugarice, jesi li platila Daško i Mlađarinu? Radio Daško i Mlađa, prvi program. Evo, u 7.39 slušali smo Annie i Heartbeat 05, tako se zove pesma. Da, jeste. To je iz 2005. Da.
Ja mislim da jeste, evo kao veliki poznavalac godina svih kompozicija koje nikada ranije nisam čuo, mogu ti reći da jeste. E, ovaj rođendan, baš mi lepo stoje, da li imaš neki SNS? De, ja nemam, čekaj prije da imam od rođendan, posle ćemo da imamo SNS. Ajde ovako, 1564. A Žigižmunda si predstavljeno, kako si mogao, Žigmunda, Luksemburskog, Ugarskog kralja. To je Sigismund ili Žigmund, Žigmund kako ga mi zovemo. Jeste, 1368. Pa je onda 1472. rođen Piero de Medici, Firentinski patron, ili ti patron.com Daško i mlađa. To su Medici, čuvena porodica. Oni su nekak, pa Peyton zapravo mecena. Yes. I onda, mislim, vi ste u stvari svi naše mecene. Vi nam omogućujete da mi radimo ovo što radimo. Hvala. Mecenite naš rad. Mecenite naš rad izuzetno. Vi ste neki Medici. Vi uopšte mecenite naš rad. Vi ste kao neki Medici. 1564. rođeni Galileo Galilei. Italijanski astronom i fizičar, ovaj, Galileo Galilei, čovjek koga je naravno crkva zbog njegovih naprednih, nesrpski naprednih shvatanja, ovaj, stavila na ladno, što bi se reklo, ali ono što je interesantno, on stavila ga na ladno bolje nego da ga stavi na vruće, kao kopa. Da, ali on je čovjek ono koji, ne znam, stoji iza, još ne znam koliko izuma, kompasa, ne znam, onda ovaj, durbina, teleskop, ono milion stvari, znači ono baš je velika faca. 1710. rođen Louis XV, francuski kralj. Pa je onda rođen... 1748. Jeremy Bentham, britanski filozof, reformator pravnog sistema i osnivač utilitarizma. Da, 1820. Susan B. Anthony, začetnica i vođa pokreta za prava žena u SAD, napisala istoriju ženskog prava glasa. Sa Frožetkinja. 1835. rođen je Demetrios Vikelas, grčki preduzetnik, pesnik, filolog i prvi predsjednik Međunarodnog olimpijskog komiteta. Ja sam mislio da je to bio Pierre de Coubertin. Ma ka. Robert Fuchs, austrijski pravnik. Robert Lisica, 1847. Pa onda, 1890. Robert Lai, nacistički političar, čelnik Deutsche Arbeitsfront. A, DAF. Da, to ti je bila kao organizacija rada u nacizmu. Aha. 1861. rođen Charles Edward Guillem, francusko-švicarski fizičar. Aha. A ti zezno to nekad iščitaš, pošto na svoj hrvatskoj Wikipediji izdajničkoj sa kojoj čitaš, nikad imaš netranskribovana imena. A ne, ima nešto, pola je transkribovan, pola nikako ih je šta, evo, recimo, Ernst Shackleton je transkribovan. Jel tako? Shackleton, da, 1870. To je zato što je napad srpskih hakera koji To, brate, koji se uđu, znači, i preprave sve. O sretenju, 1877. rođen Louis Renault, francuski inženjer i suosnivač marke automobila Renault, njegov brat Đorđe Citroen je osnovao drugu polovinu. Na jako dugo, kad sam bio klinac, nije bilo jasno zašto, no, zašto piše Renault? Zašto piše Renault? A moj drugar, Nemanja za osnovne škole, šampion lupetanja imena francuskih automobila. A Renault i Peugeot. Renault, njegov stric ima je kupio Peugeot, ali inače neki on njegov komšija ima Renault. Da. Sećaš da Renault bio tamo kod ove kad silaziš sa ovog mosta Varadinskog, sa ovog što se sad zove Duga, aha, je bio onaj Renault Novo mesto. Znaš što tamo se prodavali, onaj Adria prikolice i Renault Slovenički. Gde je to bilo, čekaj? Pa onda kako silaziš s mosta tamo gde je preko puta Duna, ti se Duna zgrade. Da. Tamo gde je sad onaj kafić, onaj lepi jaf. Jeste. Ove, John Barrymore, američki glumac. Mm-hmm. Pa onda... 1952. rođen je bivši predsjednik Srbije Tomislav Nikolić. Jao, jesi. Da vrde to mi danas rođen. To pa mi je rođen, pa kako da učeraš Čači za rođendan. Pa za rođendan da ga ražava. A ovaj čač Vučić je serijski politički oca ubica. Stvarno. Srpski političar, nekadašnji zamjenik predsjednika Srpske radikalne stranke, potom predsjednik Srpske napredne stranke. Četnički vojvoda. I trenutni predsjednik Srbije, da. I trenutni predsjednik. Pekač rakije. I čovjek koji drži Guinnessovu knjigu rekorda u pauzi između završene srednje škole i upisanog fakulteta. Čovjek legenda, preko čovjek 90 rekord, godina. Čovjek rekord, čovjek institucija. Mm-hmm. Koga pa što... onda ovako... rođen to, ne to je baš prošlo. E, pazi, Milo Đukanović je danas rođen. Je moguće. O sretenju. Jeste, o sretenju je rođen da nije Milo Đukanović, kojeg mi još zovemo još sa Sir Oliver. Da. Pošto je apsolutno identičan. Kako je rođen Grigor Vitez. Grigor Vitez. Kako ne, imam sam njegove... Možeš imati neku knjigu. Ju, 1900... Imao sam knjigu Grigora Vitez. Ljudi, moj 1918. rođen Smilja Avramov. Ta žena će napuniti, ono živo, mislim, jeste. Smilja ne umire nikad. Napuniti, šta ne. Napuniti sljedećeg dana 100 godina. 100 godina čistog zla, nevjerovatno. Mm-hmm. Ovaj, da li ti znaš da je... nije baš 100 godina, ne bude niko zao prvih 5 godina, ali da, recimo 95 godina čistog zla. Da li ti znaš da je današnji dan rođena i Gina Lynn, pornografska glumica iz Puerto Rika? Da, naravno, Gina Lynn Olin, kako ne, Gina Lynn Olin. Šalim se, to je Gina Lynn Olin. A inače, Mr. Lordi, finski pevač je isto rođen. Ne, ovaj. To je vratno Vačpe iz Lordije. No, verovatno, da, oni su, to su nam je talci s Eurovizije. A koja, znaš koja je Aleksandar Wurz? Mm,
Čekaj, Aleksandar Wurz. Austrijski motosport vozač. A, nisam znao. Wurz iz Yet to Come. Jane Seymour, američka glumica 1951. Mm. Pa je onda, čekaj, Lona ima ćerku Stephanie Seymour, tako koja je bila cura od Axl Rose-a. Moguće. Ne varam. Moguće. Pa onda imamo... Matt Groening, autor Simpsonovih I Futurame 1954. Lom živ, jeste. Vršnjak moje matere. Matt Groening. Jeste, da. 61. rođen Dragoslav Bokan. Mm. Znači, verovatno je jedan od najgorih ljudi kada rođen u Srbiji. Čekaj. Bokan, usne onaj... Piše da je to režiser, to nije neki drugi Bokan. Pa, mislim da je on između ostalog I režiser. Režiser je? A to je ta Pajkićevština. Znači, to nisam je ta ekipa, to znao. To je, oni su svi I režiseri, ti ono, neuhvaćeni... Nije čak ni ratni zločinac, on je puni ratni huškač. On je lik koji ono kao, e, čekaj, evo, diti stoje noževi, ti sad idi, pa tamo su oni vezani ljudi, a ti, ovaj, ja nemam ništa s njime. Otprilike ta ekipa. Ono. Bogu na istinu otišli su Matija Gubec, 1573. Izgleda to, to jeste Matija Gubec, sve što ste ga ti pominjao. Pa ovaj Mihail Glinka, ruski kompozitor. Nisam više Glinka, sad mi trebaš Minka. Hor Glinka. Pa onda Marko Miljanov, književnik I vojvoda, jedno vrijeme sam živeo u njegovoj ulici. U ulici koja nosi njegovo ime. Ona autor čojstva I junaštva. Pa onda Stanislav Binički, srpski kompozitor I dirigent, on je recimo rođen. Stanislav Binički je... Ne, on je umro. Umro, izvinjavam se, da. Ja mislim da je on, je li Binički napisao Marš na Drinu? To je jako dobra stvar, to sam skontao. Ta stvar je baš ono dobra. Dobar Marš, ono dobra. 1965. Umro Nat King Cole. I 2003. Umro Aleksandar Tišma, književnik I akademik. Uvijek kažemo, pogledajte seriju Veri I Zavere koja je pisana po njegovom romanu. Dakle, danas je Dan državnosti Srbije. Danas je Međunarodni dan djece obolelih, djecu koje su u lečenju od raka. Od raka, jeste. Setimo se I njih I poslušajmo malo lepe muzike, a zatim se vratimo I o sretenju I kad nije sretenje doktoru Jugoslavu. Drugovi, dobrodošli u partizansku eskadrilu. Alarm sa Mlađem I Daškom. Slušali smo norveški band Apoptigma Berserk I obredu grupe House of Love Shine On, znači šišajmo. Himna, frizere Srbije, to znate. Kaže Lesa iz Malmea. Malme. Da, kaže I starog futoga. Želja vam se konačno ispunilo šveđani, radite kad je praznik. Jeste. Da. Ajmo mi da vidimo kako nas vreme očekuje o sretenju. Aha. Kako će to misliti, da li će to misliti Nikolić, ja više, bar mu ne kiši na rođendan. Ono već mu je, ima onaj izraz engleski kao rain on the parade, to kad ti neko kvari tvoje nešto, kao kišiti po paradi. E sad ja mislim da je Vučić Tomislav Nikolić je toliko iskišio na to zlatno kišom je prosto po njegove paradi, ali bar je to lepo vreme kod nas. Vreme u Srbiji, profesor dr. Jugoslav Nikolić. Hladno noći. Hladno je napolje, znači nemojte da vas prevari ova svetlost koja zaista svetlost Velegrada. Jako je svetlo, ima je čak I nekih sunčanih intervala. Sunce ali, je ovo lepo. Pa jeste, ali napolju je ona smrzlina. Ona, teška. Napolju mrazčina, ona baš ono kad je ono što ima malo vlati trave I rastinja, sve je onako glazura. Da, zimski lov na lisice, to je vreme to. Znači, nemojte da verujete kako je hladno. Kad iziš na ovu poljanu, severna renesansa. E, ono nekog tundrasto je, ono napolju. Ladno. Tundravci vam sve uđu. Tundravce u guzi, da. Subotica minus 6, Sombor minus 5, ali je subjektivni osjećaj da je još ladnije. Novi Sad minus 6, Zrenjanin I Kikinda također. Banijski Karlovac minus 7, Loznica minus 4, Mitrovica minus 7, Valjevo minus 6, Beograd minus 4, Kragujevac minus 7, Smederevska Palanka minus 6, Veliko Gradište minus 2, svuda je vedro I sunčano. Ili sumaglica, vedro ili sumaglica. Crni vrh minus 7, Negotin, evo, Negotin jedini u plus u cijeloj zemlji. To su ljudi vanzemaljci, to su naši Negotinci. Negotin 1, Zlatibor minus 5, Sjenica minus 9, Požeg minus 7, Kraljevo minus 4, Koponik minus 3, Kuršumlija minus 7, Kruševac minus 5, Ćuprija minus 3, Niš na minus 4, Leskovac na minus 6, Zaječar minus 2, Dimitrovgrad minus 4 I Vranje minus 4. Na Koponiku imate 31 cm snega, dok recimo na Kukovici Vlajni imate čak 68. Zavejano, jebem li ga, dakle jeste, jebi ga. Tako je, da, što bi rekao. Što bi rekao seljak. Seljak, da. A što se tiče vremenskih prilika za budućnost, to vas svakako zanima. Ali imaš nekog utisak da radimo ovdje, kao da radimo u subotu, ja tako imam. Ja imam taj utisak, zato što sam došao kroz grad mrtvih, nema nikog. Da, kušljiviki I livade. Kušljiviki, baš te prečice. One livade, one leke, one šume I poteljke, što sam prošao starog majku. Ne, pored šume I apoteke. Da, staru majku.
dok se grije i ognjište što se smije. Ove, video sam ono baš da je totalna pustoš. Jeste, jeste pustoš. Tako da mi čudno. Pa sad kažem ljudima kakav će vreme biti za vikend, a nije još vikend. Pa slavi, nešto, ljudi su u kućama i žale Tomislava Nikolića. Ej, to za je, njegov da, da, da. O sretenju danas maksimalnih 8, sutra maksimalnih 9, pa vi vidite u petak maksimalnih 10. U petak ako ne odem na najlon. Što će danas biti 8 stepeni? Ako ne odem u, u petak idem odmah direkt posle emisije na najlon. Ajde, mislim, stvarno. Znači, idem da napravim 700 fotografija za Instagram i da kupim mrtvu sovu i parče drveta. Slušajte najbolji srbijanski jutarnji program za cijelu obitelj u Hrvatskoj. Moje ime je Domagoj Mislav. Moje ime je Domagoj Mislav. Vi pratite Daško i Mlađu. Vi pratite Daško i Mlađu. 8 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Ajmo mi u 7:56, a smo rekli da je 8. Teme. Malo smo, ovaj, kaže, požurili, izvinjavamo se zbog toga. Znači, zato što ide o sretenju, mi smo ljudi, mi kad radimo za praznik, mi radimo i više od ostalih. Jel tako? Malo u tom smo fazonu. E, ovaj, otvaramo novine, ali ne moramo ni da otvorimo novine da ovaj, vidimo šta se dešava. Konačna odluka. Vidimo kako su to videli razni. Prvo ćemo da se osvrnemo, ono što nije bilo u novinama, ta onda da je Vučić ovaj... Juče sam jednoglasno doneo odluku. Mm-hmm. Meni je drago da je Vučić pobedio to nejedinstvo u sebi koje je imao dosta i da je prevazišao to nejedinstvo i jednoglasno doneo sam odluku. Dualizam Vučića više ne postoji. Što je dualizam bio je trijalizam ako postoji. A dobro, ali evo sad je konačno... Znaš da bio u igri, u Vučićevoj glavi je bio u igri treći kandidat. E, ali znaš šta meni najbolje od svega? Samo ću raditi kao mali tizar, ićemo sitna crevca. Tizni me, tizni polako. Ali slušaj ovo. Sve vrijeme bio miran. Slušaj, opozicioni kurir šta kaže. Bio je sve vrijeme miran, hladan, ali skoro zaplakao. Osjetilo se kako ima knedlo u grlu kada je govorio. Sa šljivama. Pusti ovo, znači ja ne mogu da verujem. Ja stvarno ne mogu da verujem dokle ovo ide. Ovo je genijalno. Znači, imao je, znači izgled su knedle sa šljivom, bile baš taj dan ovaj, na meniju, pa je mu je dok je ovaj, pričao o uspjesima vlade Republike Srbije. Jedna je još uvijek stajala. Osjećala se ta knedla u njegovom grlu koji nije probata. Vrh naprednjaka se dogovorio o izborima. Volim taj dogovor kako izgleda. Vučić kandidat, a Nikolić... Što dolazak? E, Vučić kandidat Nikolić besan, znači neće spavati. A ne, nego je bio besan. Besan u Sijetlu. Znači, a meni je tužno, to kao, kao trebali su Tomi dobiti. Nikolić kao, besan. Znaš, na čega meni ovo liči? Meni ovo liči na kad treba da izbace nekog iz benda. Ovo, ovo jeste to, tako. To je baš bilo to. Ne, u stvari, kad bilo treba to. Da ga ražaluju, da ne, ne, sa ne. Mesta pevača i glavnog frajera u bendu više, pređe da bude, znaš, pređe da bude vozač autobus. Meni je ovo više drugar koji je bio menadžer i koji je baš ginuo za bend od svojih para, odvojio da štampaju majice i na šta narezujem prve diskove, sad a onda došao neki tamo da. Raka Marić da ih preuzme i ovi rekli, znaš šta, ovi Tomislave, ti si s tobom ovoliko smo mogli. Bio si jako divan scena, a on onako dobar i kaže, nema veze, momci, ja želim da vas vidim na Marakani i onda odi pocepa sve njihove zajedničke fotke. Gotovo je, sinovče, nadrljali smo. A šta da radimo, striče? Ja u školu neću. Alarm sa Mlađom i Daškom. E, u 8 sati i 6 minuta Daško i Mlađa otprnjavaju novine. Otprnjavaju novine, prije toga jedna najbolja poruka do sada, kaže, mi mecenimo vaš rad i medičimo se time. Reportažna kola RTS ispred predsjedništva, Toma će nešto da kaže, nažalost. A šta li, se Luku St. Louis napravljeno od nehrđujućeg čelika. Pa onda ovaj, kaže, e, vi nemojte raditi za švedski državni praznik. Pa mogli. Jao, pa vi radite. Pa onda, da. Lepo vaspitan Jelen kaže, Daško Mlađo, nikad nećete pogoditi koji je odlučio se kandidat za predsjednika. Kaže, kako dobro, čovjek... kaže, kako dobro muzika iz šećerne vodice fazan. Jeste. Stvarno stvar koji iz šećerne vodice. Jeste. Jeste. E, nego čovjek koji je rekao da neće da se kandiduje već po 1.67.8000 put, ovaj, što možemo vidjeti kroz milion klipova koji sad idu po internetu. Ovo je tako dobro, montaža Vučićevih ne pada mi na pamet da se kandiduje za predsjednika. A to, ono, znači, to je genijalno. Ali on će spinovati, reći će to je bilo... Ali ne, on neće spinovati. Ne, do kraja je bilo predsjednika kućnog savjeta. Niste čuli do kraja, znaš da su sekli? Ne pada mi da se pravim se kandidatom za predsjednika. To je izađeno iz konteksta. To je izađeno iz konteksta. Nego me ovaj, zanima jedna druga stvar, šta će Toma, da li ima snagi u Tomi da, da iznenadi? Kako da može bi da kaže to volao, ono, da bude da, bre ono going out with style. Da bre, ono da kaže posle mene Toma. Da bude ima da se kandidujem sam. Ili da bude nešto, da ne trebate mi vi, ja sam ili onda bude ono roditeljsko, ja ste rodio, ja ste ubiti. Nešto meni je ostali u cijeli. Ne, stvarno je kod roditeljsko, serijski politički oca ubica. Ubio oca, ubio očuha političkog. Pa jeste, ali Daško, da li znaš da je čak i Radomir Nikolić podržao Vučića? Ne mi zezu. Sin, e, onda je to čao. Pa to je baš jako zezu. Onda je to čao. Da li je to osveta ovaj, Tominog sina? Za šta? Za to što mu Đale nije kupio BMX kad posle da, filma BMX banditi. Da, postoji čovjek koji je od oca dobio sve živo, to je Radomir. Sad, pa tad, mislim, ja mislim da taj, da Tomislav Nikolić kao čače nije umeo kasti, ne.
Ja mislim. Još od vremena. U stvari dok su bili mlađi a, možda. Koji mlađi bre nisu ti, nisu oni nikad bili mlađi. Nisu. To što Nikolić rođen sa 47 godina. Da, moguće da. Sećaš ga se. Hoćemo da vidimo analizu cele stvari. Znači, Može, predsjednicu SNS donijela juče jednoglasnu odluku da kandidat na prednjaka za predsjedničkim izborima bude lider SNS i premijer Srbije Aleksandar Vučić. Ne znam da znate, ali sve što se dešava u SNS iza svega ovaj, mora da stoji čovjek koji se zove Aca Vučić. Meni je interesantno što je I on. Jedna, ja to što beži njega. Prevaziš tu veliku podelu koja je bila u njemu. Da. I onda je jednoglasno doneo odluku da ovih koliko tu koliko tu bilo klimača glavom, koliko to predsjedništvo broji članovi, ko je tu uopšte baš me zanima. No, nemam pojma. Znaš tog čovjeka, ali kažu, znaš si tog frajera koji kao ne podigne ruku. Ma ko smije ono? Tog ono. Osušimo se do lakata. Da. Ovo kaže vesti potvrdio i visoki funkcioner SNS i ovaj ministar policije Nebojša Stefanović, on nije visok funkcioner, on je on taj ministar 70. Mislim Vučić je jako visok, tako jeste, da on je u svakom smislu funkcioner. Najviši funkcioner SNS. Kao što su on je birao, ja mislim svoju ekipu oko sebe po tome da budu znatno niže od njega rastom. Jer on tako je birao, i Elvis, ne znam, on znaš kad su Elvis se birali statiste u njegovim filmovima. Spotovima da uvijek budu niže njega da bi on grunuo. Da bi on Noro Vučić stvarno nema potrebe, čo jako visok, a s druge strane, ovaj on bira inferiorni u svakom smislu. Znači, da, čovjek ne voli da u videokrugu ima A i nije mu teško da odabere u sve. Pa, nabrano, znači, ima i radikalskog kadra, to da. Su, znači, ljudi evo, onako... Evo, bio sve na sad. Koji ne smije da prođe pored mense, zato što se zapale. Zato što pojede sve iz mense. Ovaj, Nebojša Stefanović, Zorana Mihajlović, Bratislav Gašić. Bratislav Gašić je došao u nekom... Ležerno, sportska elegancija. A nije sportska elegancija, elegancija, ali kao da ima nekih ostataka njegovog vojnog života. Kao da ima ostataka jela sa svadbe. Marko Đurić, sina. Čovjek koji nije imao zaposlenog nikog za kojeg tvrdio da ima. Taj isto predsjedništvo. Da, i Maja Gojković. A Stanislava pak? Čuo, vidio sam Maju Gojković u onom... Gde si video? A ona kad je njena ona priča, na način na koji ona priča u ovom... Kad je bila ova priča za, za upravni odbor RTS-a, kad su došli ova tri predivna tri bića iz tri divna stvorenja iz kabineta pro, ne profesora doktora nego Tomislava Nikolića samo izvinjam se pa sad ćemo imati vremena do doktora ne znam se primetio ona je imala tu nešto da izjavi to ono stvarno ova ekipa kako se Kako bi uspela se skupi ovakva ekipa? To je meni, ja to ne mogu da razumijem. Kažem, oni su to je socijalni inženjering prvog reda. To niko nije u istoriji zabeležio, taj nivo, taj trust mozgova, ta ekipa. E. To je posebno ono psiho, socijalni talog koji se tu godinama onako je na, kao od tog političkog bućkuriša Srbije se stvarao. Kako, na, da, stvarao. Ta kao odluka kajma. Doneta jednoglasno, predsjednik SNS Aleksandar Vučić obavezuje se da u najboljoj veri nastavi razgovore sa dosadašnjim predsjednikom Tomislavom Nikolićem. Slatko, kako su preveli, počeli su da koriste te strane izrazike. Da, i pokuša da obezbi, da imali su seks, imali smo seks, to kao, imati seks. Da. To je ono prevod sa engleskog. Pravili smo ljubav. Pravili ljubav, da. Ove, Nikolić je pokušao da obezbedi puno državno jedinstvo svih odgovornih faktora u Srbiji u nameri da Srbija se odbrani od snaga prošlosti i obezbedi njen dalji napredak. To je ta najbolje, to je ta najgovnarskija da, tehnika. To je da kao sve je bilo super, a onda je 2000-te došao DOS i pokvario zemlju. Da, znači tako treba da se ubedi da mi mislimo. Mi smo snage, nezadrživo, mi smo nezadrživo grabili napred, to je jedan kontinuitet. Vi ste snage od kosovskog boja do 2000-te godine nam je konstantno išlo napred. Onda su došla žuta govna i ta ekipa i sve su ono, kako se zove, rasturili, pokvarili, šljam i ostalo. Privatizacija je počela 2000, navodno. Ne, sve, i to nepravedna privatizacija. I onda su onda, pljačkaška privatizacija počela tada, ne pre toga. I onda, to smo mi tako se mučili do 2000 i koje beše, 12. I, da, onda kreće naše zlatno doba. U kome živimo i trenutno sad. Snage, prvo, to je laž unutar laži. Znači, ne. Prvo ono kao, zna se da smo prije toga ono, vodili ratove koje smo sve do jednog izgubili. A, da zemlja, a u tome su dobrano učestvovali ekipa koja je trenutno jaša. Naravno, sve čekaj. I onda oni uzimaju, preuzimaju vlast nakon recimo decenije vlasti nečeg što uslovno rečeno, pazi, nisu bili oni i tu je i već od 2000 i šta znam 5. 6. ti imaš povratak ono istorijsko zapiranje socijalista koje polako vraćaš u strukture vlasti i čak i zvanično. Njima se pridružio oprani radikali 2008-2009. 2012. i zvanično preuzimaju i stiskuju skroz ove koji su preuzeli vlast 2000-te. A onda, da bi sve bilo još veće lagarije, da bi se pokazalo koliko je to jedna džinovska laž, Srpska napredna stranka uzima ono najgore iz demokratske strane. Da, znači, one najgore, što jedino što on kao, oni, to što
to što bi se moglo smatrati tim ono kao pljačkaškim i prevarantskim delom vladavine ovaj, demokratske stranke, to preuzima Srpska napredna stranka. Naravno. I onda pravi treće, najbolje, pravi treće novo doba. Razumeš? Yes. Treće novo doba u kom oni, znači, to je toliko strašna ono, ali, laž, ali nepravda. Najviše i... laž u celoj priči je to zato što to jeste ista ekipa. Ti kad vidiš, oh. razumeš sve, znači, tu nema, tu od ideologije nema i to jednostavno, to su ljudi koji koji imaju najgori samo šljami, jedinu najbitniju stvar najgori, to da su u vlasti. Najgori šljami, najgori lopovi uvek pređu u naredni. Naravno. Bukvalno, ali ono kao to... Samo princip spojnih sudova. Ali bukvalno se odliju, kao samo ono znaš da će ako i dođe do neke nominalne promjene, da će se najgori iz prethodnog sistema samo preliti u... Tako je. I zato je skoro svaka promjena, kažem, jedina promjena... Suštinska promjena ne postoji u Srbiji nikada. Svaka promjena je bila promjena gore, osim te promjene 2000. To znaš kad mi ljudi, ono, ja kad, kao ono, kad se kao, bok te, ja sam u životu kao malo izlazio na izbore, a kad god sam izlazio glasom za izuzetno, kao naš, ono, kao ljude s kojima, koje zaista ne mogu biti politički dalje, kao baš moj, ono, kao moj izlazak na izbore, sam sa ogromnim oduševljenjem glasao za Koštunicu tada. Da. Dve godine kasnije sam već ono teo da cečem ruku sekirom, ali opet kao malo bolje razmislim, nije mi krivo što sam tada. Nije, to je bilo neophodno uraditi. U onog, to je bilo ono, neophodno uraditi. On je bio, znaš, ono kao nesuštinska promjena, ali je ipak kao to 2000 je bilo ono... Dobro, bila je ozbiljna promjena, ono, ništa nakon god, znaš, rata i svega imao si... Ne, na kraju krajeva ipak, znaš, uz sve stvari, koliko god mi se ono činilo da mi je sada najgore zbog ono kao beznadja i onog jednostavno... Ono što današnje doba i današnji režim čini nekako posebno odvratnim i strašnim je to što je tako taj cinizam, životni cinizam je dostigao vrhunac. U sve ono našo sve ono neko beznađe i težinu koju smo imali u Miloševićevom vremenu, mi smo imali stvarno ono izuzetno nadu da ne samo da ćemo ih skinuti, nego da će biti bolje kad ih skinemo. A sad ono kao imaš neke tako prilično niske očekivanja da eto kao naš. Mislim čak i to naše što neko poslao jutros poruku. To naše oduševljenje, ono kao Sašom Jankovićem, u stvari ovaj, pokazati naših niskih očekivanja od politike. Mislim, to je zapravo tačno. Kad da li moraš ići da glasaš, nema ne, drugog, naravno, mislim, da, to je da, naravno, stvari, mislim, ne možeš se prepustiti. Zato što kao uz sve ono, naš, ono što ti kažem, uz sve, nekako treba raditi na više frontova. Znaš. Treba, ovdje naravno. Ovdje ima toliko posla, ovdje ima toliko posla, jednostavno sve što se smatra iole progresivnim, da ne kažem levim, sve što se smatra socijalno, progresivnim, kontranacionalističkim, ako ništa drugo, bar eto, bar konsenzus da nisu nacionalisti, ono, to je sasvim dosta. Mora, ima toliko posla, da ono kao jednostavno, od toga ono kao banalnog izlaska na glasanje do bukvalno ono nekakvog ono agitatorskog posla u svojoj sredini, da probaš nešto da popraviš. Uslušali smo Automatic i Monster, odlična stvar, baš mi se dopada. O sretenju, naravno, 2017. godine, će biti neka, će biti neka manifestacija danas. Pa ima dan, pa danas je kiša ordenja. Pa samo to, ali to se osjeća dešava. Ima pa bo bić neka svečana akademija. Nešto će da se glumi, da se peva i igra. Biće i onaj sigurno ono 21 Cannon salut. Ima nešto. Bude onaj Splatoon kao što za Megdana. Kao za ovaj Vukove dane u Tršiću. Ta varijanta, dakle skupit će se neki glumci, neki Milo. Izađe Milo Žutić pa kaže. Bude to tako zvani Skocija konopca ekipa. Pa nije, da biće sigurno to. Bude uvek, znaš, to ti državni umetnici za te stvari. Ono u bilo kom režimu se angažuju za te stvari. Mislim da će biti ono kao bude onaj ploton počasni, ja mislim, da. To opale, oni 21 top sinhronizovano sa, znaš, ono, zamislim ko... Sinhronizovano na jezicima koji... manjina. Naravno, za naravno. Bum, ima na mađarskom, bum. Pa stoji čovjek, ono iza glumu nije mišta. Bum pokazuje. Neko... Sinhronizovani 21 ploton za manjina. Slovački, mađarski, vlaški, sve, znači, da ste svaki top pucano. Na posebnom ovaj dijalektu. Na jeziku, da. A znaš kako mi zamislim, sjetim se oni iz ovoga iz Dučka Dugovačka, ono, onim kad su oni neki oni revolucionari ratovi kad je Duško Zgoško protiv ovog strmoglavog badže yeah. Pa kad onako uzme 21 onaj konopac u jednu ruku pa povuče u isto vrijeme iz topova tako zamišljam uvijek tako zamišljam tu paljbu ono. Ove, kaže može li neki prijedlog od vas sam čula za The Americans za Narcos odgledah i super su kaže prvi put se javljam Mirko vas već duže vrijeme slušam slušalica Maja Majo vidi možeš doći na naš Facebook i sad tamo ja ne znam da li postoji neka varijanta da pretražuješ postove ali mlađi ja smo pre jedno pa 6 mjeseci možda malo jače. Stavili neki stavili best, smo bili više, best of da. I svako svoj. Ovaj je bio stavio od serija, mislim imaš da svako po 25-30 serije stavio. Tako jest. Da tu možeš da navateš za svaku od tih garantujemo da je dobra. Ali ove, pa evo, ako nisi gledala Stranger Things, skin je odlično, je ova prva sezona, sad će uskoro, ja mislim i druga da se pojavi, bila je najava. Pa i evo tako pričamo o tabu toliko, evo sad dobro vama ovaj pet, šest epizoda. Justified, najbolje serije, ali uvek, moj top 3 i dalje je Sopranos, Wire i Mad Men. Stvarno? Sopranos, Wire i Mad Men su najbolje serije koje sam gledao u životu. Wire je stvarno toliko dobra. Ja sam
ono uživo u prvoj sezoni Vajera. Ali kažem ti, pretraži naše stare postove po Facebooku, ne znam da li postoji opcija search, ali recimo idu nazad malo tako, zabavi se pa vidi ovaj listu. Nurdor, to je udruženje roditelja dece obolelih od raka, nacionalno udruženje roditelja dece obolelih od raka. 11:50 danas u podne, puštanje helijumske balone širom Srbije u znak podrške deci obolele od raka, kaže Mićun, pa eto. E, Nurdor, mislim da će to biti na gradskim trgovima u širom Srbije. Nurdor će da ne slika tebe i mene. Nurdor. To su ove, to je kad držiš ove, ove Hulkove rukavice i slikaš se tim. Jesi vidio kako izgleda? Ne znam, pa to je to kao super. To simboliše borbu. Do, Nurdor meni zvuči kao neki dobri čarobnjak iz Gospodara prsta. Pa jeste, ili neki Masters. I može Nurdor i Masters. Masters totalni. Da. Ove, nakon što je ne nakon što, da, nakon što je nezvanično kao izašao sa te sednice predsjedništva takozvane pačije škole SNS-a, ovaj, on je Vučić, kažemo on je to već više ono kao nešto nepotrebno. Nema više, da. Kao da he da, who da. Cannot be named. Ono, on, svi znamo da ne mislimo na ono Isusa, nego na jednog on, jednog njega. Ove, je otišao u ovoj emisiji upitnik kod, inače, naš tradicionalno, žena naklonjena svakoj vlasti, Oliver Jovićević, koja vodi to emisiju. Ove, je sinoć imala čast da ugosti tje njega. Kaži mi, ja mu postavila prethodno pripremljena pitanja. On uvek, ne svaka čast. Ako je ništa drugo, to je čovjek koji uvek iznenađuje. Čovjek koji uvek obara svoj prethodni rekord u japajaštvu. Mm-hmm. Znači, to je onako, kako ti kažem, neverovatno nešto. Sad je uspeo da... Gledam malo. Gledam sam vrlo malo, zato što ja... Đuričkom oka. Nisam stigao jer sam, jel bio, imao sam bolje pravo na svu sreću, ali sam ovaj, posle pogledao highlights, odnosno lowlights. Aha. Te emisije. Ali je, evo ovako, recimo, neko ko se time bavi, znači, Novosadska novinarska škola je odmah radila jednu kvalitativnu i kvantitativnu analizu emisije, evo zaključak. Šta kažeš? Raspodela tonskog učešća u emisiji, dakle, ko je koliko pričao. Bili su samo, ti znaš da Vučić nikad ne ide u studiju ako postoji ovaj, oponent. Naravno, to, to mislim, zašto bi išao? Zašto bi išao da mu ga ovaj... Da mu ovaj amputira gujstvo i predamo. Takođe ne ide ako se pojavi novinar koji ima mišljenje. Da, naravno. Da, da. Znači, u šumu se ide na, samo na anesteziranog vepra. Da, uvek, da. Sa bazukom. Vezan medved bugojno. Vezan medved bugojno. Stara varijanta. Stara varijanta. Ove, analiza emisije upitnik. Sinoć u koje je zapravo on na neki način zvaničio to što ćemo danas najzvaničnije moguće čuti. Ove. Pa evo ti to, raspodela tonskog učešća u emisiji. Aleksandar Vučić pričao je 74 minuta, ali vjerujem već 9,5 minuta. Pa da, ne, to su dobro postavljena pripremljena pitanja. Šta je najbolje? On je postavio, on je postavio 50 pitanja, on je 27. Pa šta imaš ti postaviš vojitljike pitanja? To je bre, cijel čitav, pa čitava ono politika Aleksandra Vučića, ono, demagogija se zasniva na tome da on kad ti njemu postaviš pitanje, on tebi postavi drugo pitanje. To je ovako, onako, da li, to je ono, ko je rušio Sava Mali, znaš, da li ste vidjeli 1000 pitanja, da li vam, kolika je prevara Beograd na vodi, zašto lažite, da nam je, zašto, ko lažira podatke i gde vi vidite u realnosti taj napredak? Dobro, to je vaše pitanje, a da postavim ja sebi drugo pitanje i odgovorim na njega. Ne, ne, dopustite me, nemojte me prekidati, molim vas. Da, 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 potpuno. On nemojte, ima novinara. Meni, nemojte me prekidati. On podvojena ličnost, ima novinara u svojoj glavi. On ima, da, on ima. On je moguće vrlo lako. Zato njemu je bilo teško da se odluči. On stvarno ima polovina. Da pobedi, on ima da pobedi veliko nejedinstvo u svojoj glavi da donese, to. I da donese tu jednoglasnu odluku. Ne, bilo bi super da, veliki imamo, da konsenzus. Kako bi bilo dobro da on, recimo, u sljedećem nekom pojavljivanju trči sam na novinarsku stolicu, pa onda postavi sam sebi pitanje, pa onda trči na svoju vruću stolicu da odgovori. Spremi par perika i šest naučara i pet blažnih brkova. To, a isto da, vreme, da glumi, da plesni orkestar radio televizije Novi Sad svira. 52 pitanja on njemu uspela postavi, on njoj 27. 45 puta, 45 puta je prekinuo vojiteljku dok mu je postavljala pitanje. Ma da, to ne slažem se s pitanjem. Pazi, to. Pazi, sajko koji vidi u on u postavljanju pitanja već vidi neprijatelj. Znači, na onako pola rečenica on zna, mislim, šta vi zna kuda ide pitanje. Pitanje ne sme da sadrži nikakvu dozu kritičnosti. Pa nema pitanje šanse. Mora da bude kako ste vi tako super, kako je sve što vi radite super i zašto ste tako lepi. I to je to. Sve što nije to, i variacije na tapi na to pitanje svaki put. Znači, svaka, šta god ga pitaš, ja za razliku od nekih. Da, da. Kad ti je rođendan? Zašto? Meni za razliku od nekih je tad kad da, jeste. A nije mi kad je tamo nekima rođendan. Dobro čoveče. Ne, ne, dobro što ste me to pitali, a kako me niste pitali kako da. Je srpskoj deci na Kosovu? Znaš, ono kao, kao, klepali ste toliko i toliko toga fali, zašto to je to, ko je to uradio, zašto niste istražili? A zašto me niste pitali kako izgleda, ne znam, ovaj ljudima koji su sad trenutno u Gračanici, znaš ono, naravno, potpuno spinovanje, to je tako profi škola spinovanja. Nije to ni profi škola, to zapravo nije ni profi spinovanje, to je low level spinovanje. Profi spinovanje treba nama, našem narodu. Da, profi spinovanje je nešto malo, prosječan, malo ono, sofisticiranije. O, konzument Informera i polovine hleba gleda, sve to kaže, kako je rasturio.
Da. Svi kako je, nešto... Dobro i rekao. Dobro i rekao. Evo, 29 puta izneo optužbe na račun RTS-a i voditeljke dok u emisiji. Pazi, ono kao, zašto RTS, ako ikako mogu, ja ga tu prepodobljavam ga 5 godina, ovaj, ono, kako još uvek nije apsolutno... Kako je moguće da nemamo 102% slaganja? A zato što ima Pink je njegov RTS, šta ga briga? Pink ga podržava 300%. Pa njemu je Pink RTS, on zna da ljudi, koji, da pazi, ono, ljudi koji gledaju... Mislim, ja razumijem da je dobar voditelj, treba koncizno i precizno da postavi pitanje, da ga zapravo, kada imaš tako neku emisiju, intervju, forme, ovaj da fora da te zaista bude što manje da pustiš gosta da kažeš. Jeste, ali. A ovo 9,5 minuta na spred 74 je stvarno malo patologija. Ne samo to, nego sama ta činjenica da je on ono, postavio 26 pitanja više voditeljki nego što je voditeljka njemu. I zapravo, a da ja vas pitam nešto, ono, pa nisi došao ti mene da pitaš. A zašto ne može niko da mu kaže, čovječe, ti nisi došao ovdje da ti mene pitaš, nego si došao da ja tebi postavljam to pitanje, ti odgovoriš. To je ono što meni od početka nije jasno. Kako neko ne može da ustane i kaže, slušaj, znači, ili ćeš odgovarati na pitanje na koje ti ja postavim, pa ćemo tako da radimo, a sad sljedeći put, znaš, kad ti budeš imao svoju emisiju, da, pa ti ćemo, mene pozovi, pa ću ja doći kod tebe. Ono, to je ono što smo pitali još od vremena onih poplava, kad ti je rekao ono kad se on izdrao na onog oficira koji je stariji od njega biološki i stariji od njega, mislim, u smislu službe bilo koje vrste, stručnosti, bilo čega, pa ti je rekao ne može taj kao ono dresiran u pet sistema da slušam. To da, ali ono, ti sam si rekao da tamo bukvalno ono tamo dok se medved ne veže, Vučić ne ulazi u šumu, znaš. I da je sve, da je to potpuno kontrolisano. Sve je kontrolisano. Potpuno kontrolisano, znaš, o njegovo ponižavanje funkcionira SNS po gradovima. Sve ide se po zna, gradovima znam kod koga ide, koga ćemo dolaziti. Zovim gradonačelnika da ga bukakiram javno, ono, sad klekni ovdje da ti šamaram, ono. Znaš, i ono, taj fazon, on to radi u turneju gdje kad on ide, deo protokola Vučićevog posjećivanja Srbije da, jeste, da postrojava svoje te niže od sebe na prednjake. Zato što zna da je to ono što pali kod naroda to, najviše. Time stalno on država taj privid kod naroda, tipa, ruka, kako to ono se Srpska napredna stranka samokorektuje. Da, da on kao, znaš, nema veze, može ta stranka, važno je da stranka bude jaka, monolitna, da vlada svakim aspektom života, a ako dođe do nekih, jel, od prevelike vlasti, ako tu dođe do nekih ono luđenja, tu je vrhovno božanstvo koji se stalno vraća na pravi put. I onda to kao mislim da jednako vidjet ćete vi kad vam dođe Vučić. E pa to, što pa se to je, pa oni tako, oni žive u tom strahu, čače stalno svi. Jedni drugi, no, to je ono što, što ko je to klanje kada on izađe iz prostorije? To klanje za mesto u rektumu. Od prilike. Alarm, jutarnji program od kog će nam biti bolje već 2016. O, mladine, kako nas slušaju slušalice u autobusu za kop. Opa! Ja, znači, ide se na kop. Na takare na neki eksteran zvučnik, ceo bus ima da pati. Ale, gledam ale. Gledam sliku, ne mogu da veri. Ustajem, ne vjerujem, gledam, ustajem iz toga. Ne mogu da veri. Znači, ja sam mislio da nas gledaju sreda. Samo kad idu na Mavrovo. Kada slušaju, samo kad idu, oni koji idu na Mavrovo. Ne, pa mladine, ti ja vodim... Kop. Šta je interesantno? Zašto ljudi vole Daške mlađe? Zato što, ne zbog onog što pričamo ili kako izgledamo, nego to je jedinstveni osjećaj koji ti pruže da voditelji tvoje omiljene emisije imaju osjetno manje para od tebe. Da, to je divan osjećaj. To je predivan osjećaj koji se jako redko... Znači, ono, malo je poznato da mi ovdje imamo i kamere i da jedan Nemac plaća zapravo da bi gledao našu jadu koji bedu. Koji Nemac ili Amerikanac može da kaže, ja svako jutro pratim tog i tog tamo, znaš, ono kao... Znaš, on je milioner, on živi na Beverly Hills, on ima svoj teren za košarku u dvorištu, znaš, dok mi smo ljudi koje sretneš u mesari koji dobiju najgori komad mesa. Tako je. I to je to što je lepo. Nego, mladine, ne da vidimo kad smo ići kod Amerike, ček se on ima što kaže poruke. Kaže, upravo to je težak low spin, ali njegova majstorija je to što je napravio takvu okolinu kod koje prolazi taj spin bez mnogo truda. Mm-hmm. Da. Pogledajte tek započete seriju Legion. Rađenu po stripu, priča blesovi, nemojte da vas obeshrabi psihotična naracija. Dobro. Ajde sad da vidimo kad smo kod Amerikija. Šta se dešava sa... Interesantno je da se... Šta se dešava sa novim predsjednikom? Oni tek što imaju, ali... Oni baš imaju problem. Oni tek što imaju, znači, boga mi, to je dosta interesantno da je... Prvo, svaki dan im prirodi, taj čovjek je news generator kakav nije viđen odavno. Čovjek je hodeća neprijatnost. Čovjek je ono generator vesti, mislim, proizvodi vesti po glavi svojoj stanovnika više nego što je ikad iko. Za jedan radi dan napravi toliko džumbusa, da jedan ono kao, ja gledam Real Time with Bill Maher svako pet, koji čovjek ne zna, nikad mu nisu bili duži oni uvodni monolozi, da bi stigo da iskomentariše sve što ovaj majstor napravio od petka do petka. I pravi posla jako puno ljudima. Pravi posla komičarima, novinarima i svoj toj ekipi. Alec Baldwin ne može da izađe iz njegovog lika. Alec Baldwin više nije rekao da ono kao da. Ostaje moj čovjek. A to će definitivno biti ono njegov ono, obeležići ga za uvek. Napravimo se. Ali... Kaži ti meni šta je drugi glumac rekao za njega, Gosen Schwarzenegger.
sve je počelo, mislim, juče je u žiži javnosti bilo to da je morao, pazi, još sad je u fazonu, ono što Amerikanci sad imaju je da stvarno imaju vučićizam na puta 10, stvarno, mislim, kao Trump je luđi od ovog našeg, to je definitivno. I šteta koju pravi je ono kao spektakularnije. I sad, do sad je bilo od zauzimanja predsjedničke pozicije do danas je bilo kao ono, ne dam ovog, ne dam onog, napadali su mu i ovoga Benona koji je par excellence ono fašista, koji mu sedi tamo kao savjetnik, napadali su mu ove sve ljude koje postavio, koje Bela kuća postavlja u te neke sekretarijate za ovo i ono, za obrazovanje, postavio ženu koja mrzi javno obrazovanje, za EPA je postavio čovjeka koji mrzi život u sredinu, za sekretara za ovog Energy. Čekaj, ti sekretar je postavio o... čovjeka koji je se tek nakon što je postavljen raspitao šta radi taj Srbiji ili govoriš ne, o... Ne, sad pričamo o Americi. A o Americi. Izvini znači, što podsjetila me priča, strašno. Ted Cruz je ono kao pogledao tek kada je video kao šta je dobio onda onda čim treba se bavim. U kao pa ne treba ukinuti, ima tu kao nije to samo znači kad je video stoje nuklearne bombe i nuklearni taj ono da se to da je to kao upak ovo uopšte nije loše. E sad juče mu se desilo da je morao da onaj Michael Flynn je morao da podnese ovaj ostavku jer je dokazano da je znači imao veze sa FSB i Kremljem van svake sumnje. Mm-hmm. Tako da je ovo bio prvi veliki zglajz da je Trump morao već da nakon koliko 2-3 nedelje morao jednog svog bliskog saradnika da otpusti jer su dokazane bile veze sa Putinom. E, a onda se desilo malo, biti, par dana pre toga. Ako dokažu Trumpove veze sa Putinom. Pa mislim, ima jako to, veliki problem. Da li moćni portir u tebi sada... bi se radovao da znaš recimo da je jedan američki predsjednik došao na mesto američkog predsjednika. Moćni portir meni bi se radovao. Zahvaljujući radu ovaj tajnih ruskih tajnih službi. Moćni portir meni bi se radovao kad to bi ostalo neotkriveno, kad bi taj kao The Americans ono da. Završio ovaj ja završio svoj posao tamo gdje treba da ga ne otkriju. Ali ovo je toliko, znaš, kad on ima taj problem što je tajna služba njima onaj govor, kao pošto ovaj, kad je u CIA držao taj kao, išao da im se predstavi kao predsjednik, mm-hmm. to je bilo tako ludilo. Što je on njima pričao, da su ovi odatle, znaš, svi kao operativci viši CIA i ti neki iskusni špijuni i ekipi operativci. Malo su ljudi mi imamo mali problem, prvi put u istoriji, kad radimo, imamo problem da bilo kakvu veliku tajnu saopštenju predsjedniku, da će on to tweetnuti. Kao imamo problem s nacionalnom bezbednošću, jer kao nemamo povjerenja u vrhovnog komandanta. Vrhovni komandant je mental. Da, čovjeka on nema nikakvih ono prepreka između mozga i tvita. Pola mu ispadne kroz usta, pola kroz prste u tastaturu. I onda, paziš, na sve to ludilo ima sad ovaj okrši sa Schwarzeneggerom, koji je ono stvarno... Znaš, da sam ono da mi neko pričao ranije, da će se ono duzu stripski obračun, stvarno. Ovo se ono kao kad snime idiotski film Batman protiv Supermana. Pa ne vjeruš kako je ovako glupo nešto palo na pamet da snima. Ali kao, znaš. E sad ima, trenutno je popularno od svih njegovih ratova sa javnim ličnostima. Tamo je kao malo se smirilo ovo sa ovim, bože, kako se zvao? Jovan Radovanović. Svađao se sa Meryl Streep, svađao se. A, ma da. E sad je sa Schwarzeneggerom zakuo tako što je mrzi glumce, čovjek se ne svađa s glumcima. Pazi, on nema znaš niko to nikomu nije dovoljno beznačajan ili da ovaj ali ne bi bavio se njime, što ne, ali ozbiljno. Ne može on ne može on ako se s nekim zakači, on mora da se čuje na sljedeću priliku ako mu neko bilo šta prokomentariš, što on mora da odgovori. On kao da ima što on koristi predsjedničku funkciju i mjesto sa da kao pozicijom koristi kao ono redovno pojavljivanje predsjednika pred ne znam u Beloj kući pred novinarima da ocrni ovoga ili onoga koga je nekako javno pljucno. Pa predsjednik koji treba da bi jedan od glavnih ono opisa radnog mjesta da ga pola nacije pljuje u svakom trenutku. Naravno. Bilo koje nacije, bilo kog predsjednika. Ako si Jule odrastao, znaš ono. I sad desilo se da je Schwarzenegger imao onu genijalnu izjavu u nizu. Dao se sada, ne znam, kao da rešite neke probleme u izbornom sistemu, taj gerrymandering i water fraud, ne znam te sve šta se dešava, water ID laws i ostalo. I ovaj, bavio se time. Između ostalog je dobio i Donaldov stari posao, vodi onaj apprentice. Aha. I ovaj, kad su ga nešto pitali kao za Trumpa, je rekao kao nemojte me, znaš, on njegov ima Schwarzenegger glasom, rekao kao... Nemojte me. Don't ask me. I onda kad su ga ipak pitali, rekao kao ne znam da li je protivustavno i da li je protivzakonito, ovoliko jako želite da prebiješ predsjednika. Ali ja želim. Želi ne kažem da ću to uraditi, nego jasno kao ta, imam tu jaku želju. Ne. I ovaj sajko, znači prvo sljedeće obraćanje zvanično kao sa govornicom, ono, Bela kuća je bilo kao ono, Schwarzenegger je, pored toga što je loš glumac, napumpanje, ono, kao, pogledajte samo kao, i odmah da kažem da je emisija Apprentice ništa ne valja, kad sam ja to vodio, to je bilo mnogo bolje. Ovo je very bad, našao njegovi tweetove, ne tačka, bad. Sad, low energy, znaš te njegove kvalifikacije. Tako da ono kao, znaš, ovi će, ali nekako, znaš, mi imamo sad prvi put osjećam da smo bili avangarda nečega. Da. Da smo mi ovdje testirali model pre nego što je otišao, znaš, ono, u ruke ostatka sveta. Tako da mi imamo već,
Znaš, oni imamo duže iskustvo, ali stvarno ovi su dobili naše mi pojačalo. Mi se sad njima javljamo iz budućnosti. Mi smo se njima javljali da. Iz budućnosti, da. Drugarice Belinda u 8 sati i 45 minuta. O sretenju slušate Daško i Mlađo i Alarm i želimo vam dobro jutro. Evo nas, evo vas, rat dosadi. Rat dosadi. Milinović, prijatelju moj, kako iznervirati komšije? Evo, slušaj. Priručnik jadati. Ovaj. Kaže, kako brzo iznervirati Srbe? Recite da je Tesla bio Hrvat. Zanimljivo istraživanje sajta Reddit o navikama i predrasudama. Ne, neko je napravio interaktivnu mapu Europe na kojoj imaš, klikneš na zemlju i ona ti pokaže kako da najlakše iznerviraš susjeda. Ne, stanovnike te zemlje. Da. Kao odeš recimo, ne znam, u Finsku, šta da kažeš da bi dobio maksimalan ono kako bih učinak rekao, nervoze. Da, otprilike. Šta treba kažeš Fincima? Ne mogu. Finac Finca u guzicu. Ima što, nisi, nema to u tom tekstu tako. Sad ćemo da vidimo. Ili to samo fokusirano na nas ovdje. A ovdje ja ću da probam da nađem tu. Ti znaš da mi imamo samo kod nas. Kaže ovako. Mi smo pupak nacija. Sajt Reddit objavio je zanimljivo istraživanje na temu kako da iznervirate stanovnike neke zemlje, evropske zemlje u manje od 5 riječi. A rezultat glasanja korisnika ovog portala pokazali su da Srbi najviše izgube žice kad im kažete da je čuveni naučnik Nikola Tesla bio Hrvat. To je ono što će prosječnog Srbina najviše iznervirati. Za to vrijeme stanovnici bivše Jugoslavenske republike se očigledno najviše vređaju kad ih nazovete Srbima. Pazi ovo, kaže, tako su Slovenci najviše iznervirali kad im kažete da su alpski Srbi, Hrvati da su katolički Srbi, Bosanci da su muslimanski Srbi, a Makedonci da su južni Srbi. Korisnici imali Reddita, neko ko se ne ljuti kad kaže da su Srbi. Mnoštvo, neki Srbi se ljuti kad im kaže, da li su mnoštvo zanimljivih i dohovitih odgovora, pa tako Austrijanci ne voli kad ih pitate da li su Nemci, Italijani kad im tražite picu s kečapom, Španci kad ih pije, to je zanimljivo za Evo celo kaže, how to irritate Europeans with one sentence, da. Po mapi. Mm-hmm. Evo, kaže zemlju, ja ti... Španci ne vrede kad ih pitate da li su iz Južne Amerike, Portugalci da pričaju brazilski, da li pričaju brazilski. Da, jel vi pričate brazilski? Šveđani ne treba podsjećivati da njihova zemlja prva po broju silovanja. Rape capital of the world. Stvarno, Švedska? Da, najviše ima, pa da. Oni tamo izgleda, od silne emancipacije nešto tu pošlo po zlu. Kaže, a Francuze nervira kad im kažete da su njih američka vina bolje od njihovih. Da, američka vina su bolje. Pa onda, ali fored za... Ha, vidiš, stvarno pogledam, sad gledam tu mapu na Redditu. Da. Pa ima u Turskoj, recimo. Da li možeš da mi prevedeš ovu arapsku rečenicu? Koja? Pa bilo koje, to kažeš Turčinu. A to kažeš Turčinu. Da li možeš ja reku, prevedeš ovu arapsku rečenicu? Nešto piše na arapskom. Da, Nemačka jako dobro. Šta kažeš u Nemačkoj? This video is not available in your country. A to je istina, to je znači svi moji nemački prijatelji. Kad im pošalješ nešto, počneš da podiš njima. Njih, ta njihova gema, to je njihov sokoj. Ništa ne da. Mislim da je Sokojev uzor gema. To je ono kao, razumeš kako ti kažem, kao što je Bi uzor Cija ili Mosad. Tako ti je našim mladim Sokojevcima su uzor gema. To je Nemačka agencija za zaštitu autorskih prava. S tim što oni ozbiljno rade kao štita sve te nemačke autore, plus su zastupnici svih tih velikih za Nemačku. I onda kao, ako to nije bilo, bilo koje nečeg i užasno su moćni na tim digitalnim platformama, tako je pola stvari gledaš u YouTube u Nemačkoj, treba svi imaju one koriste, one VPN ove i ostalo da zaobilaze nekakve proksije i ostalo. Ovako redovno ništa gledaju. Ne mogu ništa da gledaju. Ali to je problem, to i kod nas vrlo često se dešava sada. Da. Ne znam da si primijetio, se desi kad neki video hoćeš da pogledaš da ono jednostavno ne može da se gleda, da je zabranjeno. Sinoć gledao neke žene kako se dodaju ping pong lopticom bez ruku. A to je retio bi valjde radi. I nisam mogao da gledam, piše this video is not. U Švajcarskoj kažeš da je belgijska čokolada najbolja. Da. U Švajcarskoj. Eto kao Francuze, da izneviš se na Francuze, dođe da priča engleski s Francuzom, već se iznervirati. To je kao, iako zna, ono kao, a mislim francuski neš pričati sigurno. Škote pitaš gdje je to tačno u Englesku, za Škotsku. Mm-hmm. Onda, A pazi, bugare. Jedan te isti je način iznerviravanja, znači, pitaš ih da slučajno vi niste o vaši susjedi. Ali vrlo malo da u pravu si. 90% su takve urede. Da, što implicira da zapravo da. Svako... Nema, uglavnom ljudi nemaju dobrosusjedske odnose sa zemljama pored svoje. I ne čak, i to, a dobrosusjedske, to što si rekao s kim se graniče, ali mada u Istočnoj Evropi dosta radi još uvek, iako to ponovo obrće jedan bizaran novi krug, dosta radi podsjećanje na rusku čizmu. Dosta radi, dobro. Pazi, ali kako je Mađarska napravila pod Orbanom zaokret? Pazi, oni su ti kada si išao u Mađarsku 90-ih, kad je nama smrklo njima svanulo, ti kad si išao, bukvalno trebalo da izvezeš ono tipa kao pogovorite ruski i došlo ostalo nešto, da, tako, to je bilo baš ono te pogledaju kao da si im ono da si se ono pokakaju u šaku i razmuzaju po čelu. Jeste. A sad je opet, pazi, pod urbanizacija našao jakog saveznika u svom antievropskom rovarenju i sada, znaš, ono, ja ne znam kako će to proći. Mislim,
Nekako su mi još sveže sećanja na tenkove ruske. Ali vidiš, Orban je našao način. Ali i dalje su oni kako Orban je našao način, da, a i dalje u Evropskoj uniji. Već manje više otvorenim, da, jeste, grad, oni si benefite Evropske unije, ali ono baš jako Putinuje, jako Rusuje, znaš. Da. To je meni neverovatna količina rusofilstva za jednu Mađarsku, koja je stvarno... Koja je stvarno prošla da. Rusku čizmu. Kao pitaš Bugare, kao ili još uvijek koristite rusku abecedu. A za Rumune, predivna zemlja, volim Budimpeštu. Da, pa što je to uvijek kao da reci neki drugi grad, ja neki svi, svi će da se ove, da ih poredi, ali realno mi ovdje možda smo, ja nekako doživljam nas da smo emotivni po tom pitanju i da ćeš lakše, da će lakše doći do tuče u kafani, recimo u negdje u Lajkovcu, nego što će se potići. E pa ne, stepen besa koji zazoveš ovim rečenicama je različit u različitim delovima Evrope, da, to što je jugoistočnije, tu je verovatno, znaš ti se kad kažeš, to što kao no, ne znam, u recimo, Portugalu da kažeš ono vi pričate brazilski, pa to onako ne, eventualno dobiješ ne sa gadnim akcentom. Ne, ja kad sam vidio sa kojim žarom je solunski taksista pričao o Makedoniji kao najgore tvorevini na svijetu koja postoji, da čovjek je lupao rukama po volanu. Da, znači ti onda vidiš zapravo da ono ako hoćeš Grka, koji su njegovi problemi u životu. Da Grka, ovaj kako se zove da iznedraš da ga pitaš. Da parkira u vodu. Ne, nego mu kažeš ili idete vi, ovaj stiši da vidite u Skoplju da vidite spomenik Aleksandru Makedonskom ili tako. Ide ekskurzija iz Soluna do Skoplja da ono da posete spomenik vašem vladaru. Znaš, ono to, tako nešto bi ga sigurno iznerviralo. I hoće se kaži da taj temperament, žena... Ide, ima, kod tamo Španci jako lako plan. Ja sad baš gledam gde bi povukao tu ovaj, liniju ovako, kad bi povlačio vodoravnu liniju po Evropi, gde bi bila ta linija gde ono kao od ono od... Mislim da, kad bi krenuo ovako, ovako kao, nešto na skala kada pokazuje nešto ono, da gore crveno, a dole zeleno, da. Pa kao blago se ono spušta, kao meteo alarm. Kad bi tako napravo stvarno bi išla po visini Evrope, bi išla ta skala. Da recimo ti šta god da kažeš u Norveškoj i Švedskoj, ideš kad dole, verujem da bi dobio ono mrki pogled ili to kao neku obrecno bi ti si neko, bi te silovali. Kreneš malo niže, tu je već ono kao, ne znam, napusti moju kuću, izađi iz kafane. Da, ali to su sve stereotipi, mislim i na kraju imaš ono pepeljara u glavu. Ispod neke crte su ono britve i pepeljara u glavu. U manifestu komunističke partije Karl Marx i Friedrich Engels su iznali osnovne principe naučnog socijalizma koji će postati ideologija radničke klase u borbi za socijalizam. Alarm sa Mlađom i Daškom. Evo ga, ulazimo i u treći kobni sat naše emisije o sretenju 2017. godine. Milinović, spremili smo nekoliko interesantnih tema. Ja sam juče popodne babrao pokušavajući da nađem nešto. Ja nekako stalno sam se vraćao na taj D-Day kada je rečeno da će Toma otići u političku istoriju, a da će čovjek koji je naša politička budućnost ponovo postati naša još jača politička budućnost. Čovjek koji je naša politička prošlost, budućnost i sadašnjost u isto vrijeme, naša politička zauveknost. Bilo mi jako teško da nađem, ali sam našao nekoliko interesantnih tema. Jedna od njih je svakako i to da su ukrali ministru bicikl dok je promovisao biciklizam. Sad ćeš ti stereotipno da kažeš da to kod nas nije kod nas. Znaš kako znam da nije kod nas? Ne. Bolelo bi baš ovdje ministar da vozi bicikl, da, ali zanimljiva priča. On je posljednji koji se ovdje popio na bicikl, upucali su ga, ono, tako da. Čako je, onda ćemo vidjeti još jednu interesantnost, šta izraelski Burger King nudi kao igračkice za odrasle. Ja sam samo prije toga, samo još jednu zanimljivu stvar o najboljem, najlepšem, najvećem. Da. On je juče izjavio nešto dosta genijalno, kada su ga pitali, pazi ti sad s mjesta premijera prelaziš na manje politički moćnu funkciju, kao predsjednik. Ti si vidjela da ono bukvalno na očima teo da kaže će napravimo da bude moćno. Navesti ćemo. Znači, samo će to je prvo što sam vidio. Drugo, kao kako ćete kao obavljati, jel, pošto znate vi radite 77 sati dnevno i to sve. On je rekao, ostajem premijer, a kao predsjedničku kampanju ću se baviti u slobodno vrijeme. Prvo je to kao čovjek ima slobodno vrijeme. A ima slobodno vrijeme. Kako to kad radi stalno? Kompletno blaćenje Saše Jankovića bazirano na tome da on kao, ne znam, je zloupotrebljava funkciju. Pazi, ovaj čovjek je podneo ostavku na funkciju koju gde mu mandat ističe u avgustu. Da, ovaj će nastaviti da bude premijer. Ovaj će se mes... Pazi, ti taj ono... To je ono, on je to ispričao. To je malo bolji spin. Bolji spin je utoliko što on je rekao, evo, ja ću da radim ovo, a u slobodno vrijeme ću... No, on je to predstavio kao vrlinu. Naravno, pa ima ne kao nešto što je toliko ono pokvareno i što je prava zloupotreba položaja. Znam, ali onda će on na kraju, mislim, šta će biti sa njegovim, mislim, patit će ljubiteljstvo vina će patiti. Mislim, znamo da sommelijerstvo će u krizi biti. Sommelijerstvo će biti u totalnoj krizi. Ko živ, ko mrtav u svetu vina. Ne znam, u svetu vina će sad turbulencije. To je nevjerovatno. Čime se on još bavi? Možda skuplja marke ili značke? Mislim, ne. Znači, filatelisti u hotelu Moskva.
plaču, razumeš? Hobiji će propatiti dok najveći hobista naših narode narodnosti se bavi novim hobijem. Čujte, ja sviram harmoniku. E baš će ti to glavu spasiti. Gubi se tamo. Alarm sa Mlađom i Daškom. Slušali smo Blackfield u 9:06. Ukrali bicikl ministru dok je promovisao biciklizam. Dakle, nije vest iz... Ne rađa se automobilizam, da. Rađa se biciklizam. U Belgiji se desilo. Ministru belgijskog regiona Flandrije, Benu Vejcu, ukraden je bicikl dok je bio na konferenciji za štampu promovišući biciklizam. Oh. Kaže ovako, on je se predstavio investicioni plan po kome će u biciklističke staze biti uloženo 300 milijuna evra do 2019. godine. Znači se to čovječe. Da, tu ima dve, ne, bicikl je bio zaključen. Dve ono stvari od koje mi možemo padnemo u nesvijest. Prvo da. Kao tako nešto, a drugo imaju 300 milijuna evra. I treće, da. To će biti urađeno. Biće urađeno, znači, da. On je izašao i rekao. Koštaće toliko i tako će biti urađeno, da. To će zaista koštati toliko, to jesu velike pare. Oni to hoće da urade i treće, to će biti urađeno. Da. I to je magično. Znači. E, sad biće problem što ministar neće imati po čime da se vozi po toj biciklističkoj stazi, zato što sam ja taj bicikl juče kupio na najlon pijaci. Konačno. Ali dobro, nema veze. Uvoz iz Belgije, druga ruka. Bicikl je bio zaključen kada smo ga ostavili, međutim, nakon pola sata kad smo se vratili, nije bio tamo, rekao je potporalo ministra. Ministar je morao da pozove svog vozača da ga pokupi, izjavio je potporalo koji se nada da će s pomoć snimaka sa kamere kraljici biti uhvaćeni. Da, da. Zamislio to ovako, ovaj pozvao vozača, a kako bi sve moralo da ostane u zoni biciklizma, ovaj došao i ovaj ovako seo mu na korman i otišli su. Ili nazad na Pak Treger. A zamisli to. Kao, ne, ali znači da ovaj napravio foru za ovaj vozača, vozač stiže napravio, on iskoristi situaciju da, za gaf. Da, dođe, da. Ove, dođe vozač, dolađi on ga natakari, po njega. Natakari ga na korman da. I krene na, i odlaze u sumrak. Ono. To je bilo toliko jako. Da neki tu savjetnik bio da to smisli na brzinu, to bi bilo teško. To bi bilo idealno. Nego mene zanima koliko treba vremena zaista on biciklo da stigne. Recimo do gde se znaš da se obično kaže da a do petka će biti da se ovaj biciklovi ukradeni recimo u Holandiji a recimo ukradeni u Novom Sadu prodaju u lupam u Nišu ili ne znam gde a da je to ta neka prirodna migracija ukradenog pa, bajsa da čisto da ne bi došlo da slučajno ne dođe kretanje bicikla u prirodu ne dođe do svog vlasnika razumeš i da se on ili se rastavi po ono pa se sastavi drugi da, bicikl mislim roaming bicikla je kudi kamo jači od roaming automobila dobro ni samo roaming i druge nacije kradu ali hoću da ti kažem da ovaj mislim pokupiće ga nije to bitno uopšte ni boja ni nacije mislim sam mogućnost preterivanja bicikla preko granice izvini nismo se razumeli jeste me razumeli ovaj oprostite hoću ti kažem da ne bira ovaj kako se kaže, lopov se... Kradljivac ne situacija veruje. Situacija stvara lopova. Naciju. Što nema kradljivac ima samo situaciju. Samo situacije. Ili recimo ga svrbe vene. E, upravo to. Što bi kradljivci bicikla... E, nije to samo tako. Kradljivci to bicikla življavaš. Su dosta... Pa mislim da... Nije, ono... nije, nije. Ima to organizovano. Stigne kamion, pokopi sve. Stvarno? Znači, otvori se biciklana, se isprazni cijelo biciklana. Da, da, da. Ne može veriš kakve stvari se dešavaju. Moj rog, onaj prelepi, ovaj, metalik plavi poni koji ima i bananasic, je nestao u jednom takvom organizovanom čišćenju biciklana. To ti kažem. Ništa nije ostalo. Meni je nestao moj Unis beli petobrzinec, dosta. Ideš bez Unisa u svatove. Unisam posao, tad ideš bez Unisa u svatove. E, upravo to. Ali me zanima šta se deša u Belgiji, recimo. Kada nestane u Belgiji, da li ti bicikl... Da se pojavi u Luksemburgu. Ono? Da, gde je ono mesto? Da li se drže Benelux ili to čeraju dalje? To me zanima, to je onako... Inače, zna se da postoje te rute, takozvane biciklističke. Znam isko zelena transverzala, rute heroina, rute bicikala. Kuda se, kako ide jedan razvojni put bicikla mazo Snajdera. A znaš što je najinteresantnije? To kao u, ne znam, u Amsterdamu ima, u svakom trenutku, na ulicama Amsterdama ima nešto koliko ono, 100.000 bicikla. Da, da. I sad ti kao, i stalno se kradu. Sad, oni čak imaju neku, tamo ljudi imaju ono manje ili više zaključavaju. Naprimjer, kažu ljudi kao, ako ti se baš jako vozi tuđi bicikl u Amsterdamu, u svakom onom nekom masovno, u onoj gužvi bicikla, dosta ima nezaključeno. Mm. Kad ga tako drpe kao da je ono, da li može ti kao stari najlonđer recimo, šta u petak, da li ćeš vidjeti neki lepo? Pa ovdje. To je pitanje, sad još uvijek... Moja prijateljica je kupila, ono, bukvalno ovaj rekao, znaš kada je rekao, kao, no. to je kradeno vam srdom. Pa to je ti ali sam puno ponose izjavio. Pa da, nego vidi se te... to je bilo najbolje. Kao. Često se desi, recimo, da vidiš bicikl bez sica. Da, da, da. Znaš, ono, to se negdje se dešava, recimo, vlasnici skinuli da bi nose. Skinu sic da bi ga odneli, znaš, ali, ne, ne mogu da ga ukradeš. Možda bio vezan, tako da ga je bilo najlakše ukrasti za skinuti sic. Pa to je to isto onda možeš i vratiti pitanje, to je isto pitanje. Tako da... Ali onda možeš i vratiti sic. Meni je nekako žao,
kojim? Ja verujem u karmu i meni je nekako žao da, da vozim bicikl za kojim neko plače u Holandiji ili Belgiji. Ja verujem, da u moral, u karmu ne verujem, ali da. Ne bih to, znaš ono, teško mi je kada znam... Karma morale. Karma morale, čuvena. Karma morale. Čuvena španska operska pevačica. Teško, da, kada bi znao ono kao da kupujem kradeno, ne bih kupio. Znaš ono kao, pa, hoću da me prodavac laže bar toliko. Neka bude, nek ima, nek bude toliki lopov da bude ko krade taj laže. Da, a ne obrnuto. Ne, bilo bi fair da ti ne kaže. Na, tipa kao da to mi nabavljamo. Iz... Viš kako si... to mi nabavljamo, izbolje mi zvuči. Ono, ovako, ne mogu da kupim. 6 godina star bicikl Oću... iz Holandije koji tamo košta 800 evra, ti ga kupiš za 100 za 200. Mislim, šta tu nije u redu? Hoću tu, kako se to zove? Nije to, plače majka to nije ono, ne van kukunka, plače tata van taranta, plače mali juju, van juju, plače u Amsterdamu. Ne, to drugo što mi stalno zamišljamo da to kao kad se njima nešto drpi, to nije strašno, jer oni otplatimo u gube 5 kvara. To je potpuno besmislica. To mi stalno mislimo. Pa mi mislim, znači, to opet u stereotipima. Dobro, to je taj siromaška pravda, razumiješ? Njeni ljudi to je kod nas pravda, misle da ono da u Švedskoj, kad odeš da to tamo, tamo ljudi kao siđu dole pa naberu novac i idu da kupe. Znaš, naberu bicikla. Naber sve kao, ne, sve besplatno, znaš, i kao ne moraju da rade. Uopšte... U Švedskoj bicikli u krtolostim plodovima pa se samo malo oljušti. Oljušti ali, ovi... ali to jeste siromaški koncept, kao, znaš, kao, bolje da ukradu njima nego meni, zato što sam ja gladan. Ono. Mislim, istina. Pazi, moja porodica... Jednako bedno se osjeća čovjek i u porodice. Belgiji i u ovoj Svrljigu, kad mu čovjek ukrade bicikl. Jeste, taj osjećaj nemoći posrednosti je viđen. Onako. To je jako, znaš, osjećaj nemoći. To je kao da ti 6 golubova gađalo odjednom na glavu. Pa, to je baš jeziv osjećaj. Ali, ono, mislim, mi, ali istina je da stvarno mi bjedniji narodi iz bjednih podneblja imamo malo već... Bjednici. Ne, bjednici, tako su. Ali stvarno, kad pogledamo ono, trenutak koji je finansijski upropastio Milinović, od kojih tek sada ono, sestre i ja se oporavljamo, ne, je kad su nam ukrali kola. Kad su ukrali auto. 93. Da. Pa mi smo 10 godina krvarili za taj auto. Da, to je baš pakao. Što ono ćale kupio dočeru relativno novog ove, iz Njemačke i ostali bez njega. Tamo u tim najgorim godinima imali ga 2 godine. I ti tačno vidiš da je to bilo kao, mislim, stvarno kad drpiš... I naravno auto nikad ništa, ništa, to da nikad, pa da. Ono zaklani prodati Morgani. Da. Pa. Ali je, ovaj, stvarno, nekoga ja ne mogu da zamislim Van Milinović da ih je tako upropastio, da im ukradu neki auto, mislim, oni se ipak relativno brže oporave. Dobro, da, naravno. Tako mislim. Da bolje kradite bogatima. Znaš li ima čak neka, vidio sam, ovaj, neka ekipa ima... Mislim, kao osigurano je, jel? Ali pa to je osiguranje. Osiguranje, da. Neka... Kako si Robin Hood, samo kad tebi odgovara. Ne, polu Robin Hood, kao kradim od bogatih, ili baš ne dam si samo Ud, bez Robin. Da, ne dam, ovaj, ja deo ovaj sa krađem bogatih, razumem, ali s davanjem siromašnjim, još nisam se savladao, nego mi je interesantno. Super hiče, stari. Kad sam bio u Londonu, jednom tamo deo, ovaj, Hackney, to je tamo neki deo istočni London, neka, kao taj, Hackney, neki bajk. Pa, otprilike, bio sam tempted, što bi se rekao. Hackney mi bicikl. Tamo, to je kao neki, jel, East End, ali još uvijek je, ima kao to radnički kraj, znaš, držne. I sad vidio sam, na nekoliko mjesta su bili plakati i nalepnice koja je neka levičarska organizacija štampala, pisalo je kao prilike, braćo lopovi, ne kradite od svojih, idite, ne znam, u taj kraj. To je bilo skroz simpatično. 9 sati i 16 minuta, u trećem smo satu, a mi čačkamo malo sada drugi seksualne teme. Ove, pošto je seksi sreda, nije nam došao porno lala, jer čovjek danas verovali ne slavi ovaj sretenje, to je mala zanimljivost. Ljudi nisu ni pitali gdje je porno lala. Da. Ali ovaj čovjek doći će kasnije. Neće doći, pa rekao neće doći za sretenje. Ne, seksi sretenje. Seksi sretenje, on čovjek. Meni je rekao da dolazi, pa ne možeš, pa dolazi, da. No, do, samo što kasni malo. Kasni malo, dobro. Ovi. Šta kaže ovaj? Evo, prizvao si đavola. Ja sam prizvao. Dve poruke odjednom. Da, pitaj se porno gde lala, stiže. Da li je danas seksi sretenje? Znači, javio ti se stiže, je li tako? Kaže, ko govori o manifestu komunističke partije? Zvuči mi kao Vesna Zmijanac, pa naravno da je Vesna Zmijanac. Vesna Zmijanac je svaka čast kako ste pogodili, divno. Kaže, vi ste pustili Blackfield, svaka čast momci, ja sam mislila da to ovdje nikad neću doživjeti, kaže Ana. Ma de, nećeš, Ana. Sa nama može svašta da se doživi. Kaže, pa, The Black Kids, wuhu, vidi radovanje za muziku. Ja, kaže, prevashodnost, zaboravili ste Mariju Maksimu. da. Kaže ovako, drugar iz Francuske je bio kod mene dok sam živio u Zagrebu, nahvatala nas kontrola u tramvaju, ovaj rekao je jedinu frazu koju zna na našem, izvinite, ne govorim srpski. Kontrolorka promijenila boju. To ono, kako da brzo iznerviraš. U ovom slučaju konduktera. Mm-hmm. To kraljenje sa susjedima je fenomen poznat po nazivom narcizam malih razlika, koji dovodi do nacizma velikih pustošenja. Dobro. Najbolja fora koja radi kad gledamo inostranstvo, na primjer, pitam Holanđana zašto se Holanđani ne smeju. On se malo pogubi i pita zašto.
A ja uzvratim pitanjem, pa bi se ti smeo da si Holanđanin? Stari, stari zonfa. U Australiji toliko toplo da peku jaja i slaninu na haubi automobila. Ajmo da se zagrejemo, pošto meni ovdje ovaj, zdravo hladno, što bi rekli u Banaćani. Zdravo ti hladno, pa zatvori prozor. Zdravo bolestan, to je jako dobro u Banatu. On je baš zdravo bolestan. To meni dobro. To toliko dobro. Ono i... Dve stvari koje su mi, koje mi nikad neće biti jasne, a mislim da su obje banatskog porekla. To zdravo nešto. Da. To, ovaj, on je zdravo bolestan. To prelazi i u Bačku, tamo prelazi to pri severu. Drugo je onaj dodatak du na glagol. Da radi du. Radi du, sedi kupi du. Kupi du, sedi du. Mislim da je to originalno banatski. Da, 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 sam, ne znam da li je. S nekim lingvistima kažu da je poreklo iz... Radi du. Da je banatsko. Sedidu. Sedidu, radidu. Od... A nije radidu, oće du. Nas. Oće du, da. E, oće du da ispeku jajadu na haubidu u... Australiji toliko toplo da peku jaja ovaj, kad sednu na haubu sa slaninom. A u Australiji je zahvaćena rekordno visokom temperaturom i na društvenim medijima objavljen je i video policajca iz grada Bercvila u državi Queensland koji na haubu patrolnog vozila peče, na haubi patrolnog vozila peče jaja i slaninu. Vlastite, ona, mislim ponad kuće. Ponad kuće oba. Da, nije o trošku poreskih obveznika. Kaže, ovaj, u proteklih dana je bilo 47,1 stepen. Čovjek, ali ovo je super, pošto znači na znaš što je radio, ovo nije na haubi, ovo je unutar automobila. A dashboard, na onom da, kontrolnoj, da, da. Kako se zove? Kako se to kod nas kaže? Kontrolna tabla? Kokpit tabla, kontrolna tabla. Aj, to je strani. Kontrolna tabla. Kako je kod nas kontrolna tabla? Kontrolna to je dashboard, jel da? Verovatno. Aj, pa to je crnov čovječ uvijek u tom. Da, ali nije on stavio, on je stavio bukvalno tiganje na to i unutra auto počelo se peče jaje, razumiješ, bez problema. Možda. Kad pa znači kad uđeš nekad u auto stvarno ne možeš pipnut volan koliko je vrelo. To meni malo nije. Se desilo to nekad. Da. Uđeš ko ja ne mogu, ove moram godine, da čekam. U istoj ne u istoj kalendarskoj godini, ali u istih 365 dana mi se desilo da ne mogu uvati volan jer je vreo i je li previše hladan. Da, da. Znači imaš i ono ovih dana kad je bilo je da nisi mogao da držiš dugo volan. Od zimoće. Od zimoće, da. Tako da mi ovdje imamo ono, od najgore od oba sveta. Mm-hmm. Najgore od oba imamo baš to. Kaži mi, molim ti, si ispekao jaja na nečemu nekad? Pa jednom kad sam seo na bajse ove... Ja bio jako vreo. A crn sic bio. Da, crn sic hoće, da. Ispeko, nisam slanine da bacim. Dobro, pa nema veze. A i ovo mi je bilo dosta. A zacvrčalo malo. Mada i ovo mi je bilo dosta kad je zacvrčalo ono. Da, oba. Oba sam ja ono, ultimativno pečenje jaja na suncu mi je ono kada su... I što sam gledao fotografije kako nemački vojnici peku jaja u Africi. Afrički korpus, da, je, boga mi, dobro njima poslali. Dobro, oni su nosili kratke pantalone, pa su uvijek, uvijek ispekli jaja. Kasnije mi je Montgomery ispržio jaja, svi su otišli isprženih jaja kući, nakon što ih je pustinska ljisica ostavila. Jeste. I otišao na drugi front. Ali to pečenje, ona zanima me koja je ta tačka, koja je temperatura, pošto jaj može se speći na dosta, ne mora biti jako visoka temperatura. Već, pa, ja mislim da 60 stepeni bi već belance postaje ono... Postaje belo, belo, da. Prestaje da bude providno. Prestaje da bude žumance. Prestaje da bude, da. Nemam pojma. Ima koja, bi ta, koja je ta temperatura? Mislim da kod bi već... spremanja jaja otkrio sam jednu novu tehniku, koja mi se dopala, to sam vidio od Rudolfa, starog jajara. Ima foru, ako uzmeš... Šta ima, imaju varijanta kada Rudolf sređuje jaja, ovdje se vidi na 24 časa Lemana. On je apsolutno sve, znači Rudolf ništa ne krije. On sve pokaže svojim gledacima, tako su i jaja došli na red. Onda je, šta je uradio? Mislim, možda su to pošireno, ja sam znam, ili prošireno. To ne je da su prošireno. Ne, to je drugo. To sam na nekom sajtu gledao, pobrkao sam. Ali uglavnom, ovaj, sviđa mi se da umjesto da pečeš i da bariš jaja, ima varijanta da staviš kao vodu, ovaj, to mi se dopalo da ako spremim. Staviš vodu da ključa i onda staviš malo ulja u vodu i možeš i da postaviš, možeš čak i da posirćetiš. E, onda staviš, ovaj, uzmeš jednu kutlaču, onako, umučiš u tu vodu da bude i on mokra i vruća. Znači, tu pre poširane, tuširane jaja bude, da? Ne, pa nisam se sigurao, već tuširane su kada to istraš kupasilo. U redu su tuširane. No, mora voda, da, upravo ste, kolega, okay, mora vode u jednom i drugom slučaju. E, onda umeš, razbiš jaj, staviš ga u kutlaču i onda polako spuštaš. Da, mislim, treba biti baš vešt da ti se ne razlije jaje po toj po šerpi. Opasno, ali, ako dođe do razlivanja jaja, to je jako da, nezgodno. I onda skoro, ali da je jedno po jedno, ne možeš oba. Ne može oba, ne, jedno, da, jedno kutlač, po jedno, jedno jaje. Onda polako ih tako ovaj, to puštaš da belance pobeli, da žumance. Požutim. I onda imaš, to jako dobro budi, ja samo posadiš. A dobro, kako izgleda bude kao, to? Bude kao pečeno jaje, ali je obareno. Razumeš? Super je fora, tako, obariš ga, znači ne u ljusci, nego ga
u kutlač i ga spuštaš u vrelu vodu. Onda kao posle, kada se prvo ga spustiš samo onako da bude voda oko kutlača, da. A onda kad se već kao formira, onda ga preliješ lagano, kao zamučiš. I ostaviš u toj vodi. Da to jaje ne napusti kašiku, mislim, da ga posle izvadiš tako zajedno, to je dobra fora. Pa kažu, hoće da se baci kašika, kad si speče jaje može čovjek da baci. Bio onda prvi radijski kuvar ikada, gde kao ne vidite što radite. Pornolala, erotski pregavac. Seksualni gigant iz Čantavira. Porno Lala Guzenbauer za one stvari. Porno Lala. Evo nama Porno Lale u 9 sati 26 minuta. Pa što ste zakasnili? Šta se desilo? Ako što sam zakasnio? Pa to je sretensko kašnjenje. A, sačuveno sretensko kašnjenje. A, znači vi ste imali neke obaveze. Čekaj da te pitam. Jel ti i kolega ste na vrijeme počeli danas? Pa jesmo, nismo znali za sretensko kašnjenje. Ne valja se, sretensko kašnjenje. Pa koji je običaj u Čantavira? Pa sretenje, znači, šta se radi? Se ovako, ali ima neko seksualno sretenje? Za pojedinca pola sata. Za kolektiv sat vremena. E su seksi razlozi, samo mi to recite. To je opcionalno. Ti se može zakasniti, samo vas država zakasniti. Znači, ode za opštinu 5 godina, za državu 100 godina. Važno da se kasni. Da se kasni. To je jako važno. Pa to je nekako nama u našem grbu već upisano. Isto. Da se kasnimo. Nego kažete vi meni, Lalo, to kašnjenje znači nije izazvano nekim ovaj put, znači, planski sam kasnije krenuo. E, dobro. Kasnije došao sretensko kašnjenje. E, dobro. Danas to, znači, i jako bi lepo nam sad, nema nigde žive duše. Nema nigde žive duše. Baš lepo i okitili, lepo ima i zastave i sve i taš i ova. I okačili ste baš i ova gradska kako i se državna i vojvođanska tradicionalna i... Kako se ovaj sretenje obeležava u Čantaviru? Sretenskim kako se kaže, sretenskim ustankom. Aha, znači, šta je to? Ustanemo kasnije tog dana. zatim se obavi to sve, znaš, idemo sretenski doručak. Ručak. Sretenski operemo noge, sretenski se malo umijemo zapiranje sretensko. Onda posle toga, znači, imamo, pravimo počesnu paljbu. Napravimo svi od blata one topove i bacamo tamo ispred mesne zajednice. Koliko je topova? 10? Pa Luda Tereza napravi. Onda to mesi dan ranije, znači, tu je taj platun ispred mesne zajednice, pošto tamo jedino betona imamo. Znaš, ne znam, to malo što ima. Da. Brećemo tamo to i tako. To popuca. Onda se pričestimo i onda posle, znači, malo sretenski ručak, sretenski, kasnije kad se to slegne, sretenski snoše i tako bude. Ne, sad žurim na to. Aha. Da bolimo, budite brzi. Evo, bit ćemo brzi. Izraelski Burger King nudi Happy Meal za odrasle sa seksi igračkama. Kaže, izraelski Burger King odlučio da na dan zaljubljenim svojim gostima ponudi adult meal paket namenjen odraslim osobom. Adlut mi to još kaže. Adlut mi to zove. Znači, Adlut, ja sam uvek kad sam išao u inostranstvo, još kaže, Lalo, odmah u Adlut store. Aha. Ja u Adlut store odem tamo, znači, nabavim sve što nam treba, ovi razni stvari što kod nas nije bilo, jel, jer je bilo, onako da kažem, drugčije zatvoreno tržište. Onda se to da što donosili. Ja sam baš otvarao sa Pantom i mojim kolegom Hrvojem Horvatom. Aha. Mi smo otvarali Burger King, znači to je bilo ranac restoranu za Pljeskavičarnica i Burek i ostalo. Otvarali smo, to je trebalo da bude za štabu kod da ulazu u Zagreb sa ove naše strane. Aha. Burger King bio baš jednako fin restoran. Pa jeste imali seksu? Urali smo igračke, znači u njega i onda, međutim, to tako. Pa šta je bilo, recimo? Bili smo ispred svog vremena. I pomećali smo, znači bilo je, ja sam to trebalo da bude na neki način i kasnije kad je to propo projekat, ja sam to i, a imao sam ideju da to bude po cijeloj Jugoslaviji. Naravno, znači, naravno. Da bude u Sarajevu, recimo, Burek s kondomima, da recimo tu zdiše šta pravi, Zagorski štrukli, recimo, sa dvostranim dildom preko, tako naravno. Da živimo lepo. Kad se pojede, da se posto ga iskoristi, tako i sam dildo. Leba, masti, paprike i štipaljki za bradavice. Da. Prelepo, znači, je apsolutno jako baš lepo, onda dole u Srbiji smo pravili, recimo, tako paprike punjene španskim mušicama. Zašto da ne? Pa da ne, da probamo. Zašto da ne, pa mislim, treba probati. Zašto sam ja imao ideje, međutim, znaš, svetske bure odneše mene i moje delo, da. Onda posle se zaratilo, Burger King nam je propo, ovi svi ostali restorani to, nažalost, nije zaživjelo, ja sam odat jedno vrijeme da radim u seksualnu dijasporu. Ja, nekako imam utisak da vi zapravo i nešto ne volite baš toliko da mešate hranu i seksualne aktivnosti. E, bože, zato što daš, ko je jednom mrvio moje zori u krevetu, taj više se nije dobro. Jel tako što, kako to izgleda kod vas? Pa probali smo i da uvodimo ranu u seksualni izlažaj, znaš, šta ćeš gledati, bilo na 9 i po nedelje. Da, pa ste vi probali. A svašta smo radili, sve pričao sam ti ja da je tu bilo svega od čvaraka u pupku do sarme po leđima od juče, sve smo probali. Ali najgore je bilo to kad sam ja zašao do
kao da malo unesem u krevet, znaš, te ne. Stvari, pa ja ponesem nešto, sad znam, ono, ostane ove neke salčiće ili nešto. Ne. I mi mrviš po krevetu, idiote, jedan, i ona, dam šamarčinu, ona meni. Da, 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 da. Da. Znaš, ja rekao, nemoj mi donimirat, nemoj domino dama da mi budeš ovde, samo sam teo da pojedem nešto, nisam od jutra ništa. A znam, ali mravi se nakupe nekada, ne, jel? Znaš, pa isti da pa, to, tako da su odustali. Što su ti dobri ovi deredi, ko je to, to gara visoka, čani, pa, tako, demo. Jesu malo. To oni, nisu oni, ali imaju veze, ušto, mislim. Umeju. Jeste, dobar band, Gaslight, Anthem i... To znači Fenjeri, jel da? Handwritten. To su Fenjeri, tako, grupa Fenjeri. Grupa Fenjeri. Znam Fenjeri. Ja znam svirao sam s njim. E, baš. Ensemble Fenjeri, dobri su. Slušaj, da te pitam, mogu čitam poruke? Može, čitajte. Kaže ovako, Lalo će biti rubrika... Rubrika piše čita slušalaca. Piše? Pa, piše? A kao pisma, pa kao zašto? Piše? Piše či slušalaca. Može, može. Pošaljite, mi ćemo pročitati rado, što da ne. Ne, kako ne, život Lalo, piše drame. Život piše drame. Lalo, o čemu tvoju kandidaturu? Da. A to već što se ovaj vali, što se šaljika kandidatura. Kandidatura, da. Svaka čast, kaže, u Sretenju važi legenda ako Isus proviri svoje pećine i vidi svoju senku, će biti još 4 nedelje. Ma ja mislim da imamo to, moguće. Naš predsjednik opštine izlazi iz šakta i pijan, i ako se opet upadne, onda će biti još zime. Porno Lalo, danas je crveno slovo kalendaru, će li biti nešto večeras, pita Zelenjiva. Samo ću ti reći. O, šta to znači? To neće. Neće, jel dobro? Ali dobro što. Kaže ovako, Lala ne Vučić u Čantavira. Uplašili smo se da ste se predstavili u 72 device u rekama meda i mleka. Nemojte nam to raditi više. Ne, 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 jednostavno čovjek je kasnije iz prostog razloga zato što je to klasično sretinsko kašnjenje, za koje mi ne znamo. Lala ne mi korazon, kortijazem. Biću slobodno pozvati vas na kafu ili na pitak po izboru. Ukoliko vi ne možete, može onaj Daško umjesto vas taj plezir učiniti. Mm-hmm. Vidjet ćemo, ja bi se rado odazvao, što se kaže. Nego, kažete, imate još jednu temu. Imam jednu temu koja je dosta interesantna. Plačete li posle seksa? Plačem i posle i pre i za vreme, stalo plačem. Da. Nesavno istraživanje koje su spravili američki naučnici pokazalo da, da postseksualna depresija javila se kod 46% žena, a to je skoro svaka druga. Šta je to? Postseksualno, to je ljubavni slučaj radice PTT, ali da te pošti imaš noše, tako to je. Postseksualno. Da, to je verovatno ja, to. Kod mene i postekspres često, da, da se brzo završim. Kažite mi... Postekspres seksualna depresija. Kažite mi meni, koji su razlozi za plakanje u toku seksa? Prvo, pita Dara, jesi ti bio, jesi vidio ti i ja imam seks. Vidite sam da živite, da. To je, digod pogledaš, onako dosta teško. I soba da je okrećena, onaj grejač na kvarceri crko, jedan još radi i taj na pola. A što da je gunj, onako, ono čive se, ono dunja, čive se pokrivamo, to više, to više dinja. Onda ovako, mislim i ta osoba s kojom to radim je dosta neugledna, zatim uravljena slika babe i dede iznad kreveta s njihovo baš venčanje i ne znaš ko ima veće brkove. Mislim, baš kažem ti onako, evo sad je teško. Ovo je seksi sreda, sve od reda. Ich liebe deine Fleischpeitsche. Porno, Lala. Oh, ich denke schon. Seksi sreda. Ich bin zurück! On je moj majstor za poljubce. Slušali smo Captain Sensibila i... Ljudi bot. Zahtevaju da se deo sredstava koje prikupimo Patronom i Vojvođanskom bankom dodeli ovom seksualnom pregaocu iz Čantavira. Da li je to u redu? Ja mislim da je u redu. Da se malo dotera ta kuća stvarno, je li čovjek ono... Ne, njemu stvarno teško ide. On je čovjek... Da. Ljudi ne znaju da on bio, on je hotline pionir. Da. Od kad su hotline-ovi zavrli, od kad ima internet... A nema ni pionira više. On nije ušao u to novo dobe, on stvarno čovjek sad malo ga je pregazilo i vrijeme i Zora ga je pregazila štiklama, čuo sam žalio, mislim on to voli ponekad, ali baš mi nekako, mislim, vrijeme... Nisi ti vidio te štikle, majko moja, ja sam bio, kad sam bio tamo, parkirane su ispred kuće, to je strašno. To ti kažem, niko ne želi da bude zgažen tim štiklama. Ne, ne pite ništa, Lala je to, ali hoću ti kažem da je, znaš, mogli bi, toliko nam je čovjek učinio, mogli bi deo sredstava. Oćemo, oćemo, odvojit ćemo, nego oćemo... Ovo je lepa pesma, kapetanu Draganu, kaže Ognjen. Ajmo, utuđite se. Idemo u djecet. Jet set. Mladen, dozvoli da te o sretenju odmah osrećim. Šta ste izvadio lebati? Srpski vladari. Danasni kurir nam je... Srpski vladari u sredini knjaz Miloš Kisela voda. Ne, ja to fenomenalno. Da, pa. A to je stvarno najpoznatiji, najdugovečniji srpski vladar, pa knjaz jest. Miloš. U formi litre. Jeste i knjaz Miloš je... Najduže vlada Srbijom. Najduže vlada, ali... Toliko jetri je doveo do ciroze. Pusti ovo, pusti kako su oni ovo napravili. Ovo je vrhunski, ne, opravljamanje preko...
preko one stvari genijalno je odrađeno. Dobro što je odrađeno. Ali imamo grbove Srbije, imamo sve vladare, srpski vladari. Ima grb srpske napredne stranke. Ima gospodar Vučić. Nema, ima knjaz. Ne priznajem, ali ima knjaz. Najdugovječni knjaz Miloš je sponzor. Knjaz Miloš u sredini, litra knjaza, najduže vlada Srbije. Yes. To je istorijska istina. Velika istina. Mladen, dozvoli da te o sretenju opaučim. Kako si zvala ona gde je neki antički vladar na njoj? Neko koje meni ona beleži. Vrnci. Jel Vrnci to? Vrnci imala, to je, Vrnci su bili, ovaj, imali taj ono ranije to je stara sad ima sad ali imali su onog da, vrnci, onog onih dukat narandžasti to pre 100 godina da. Ovako preseo je dan zaljubljenih Zorana uhvaćena pijana za volanom ajo sad viš ja ovo je jako lepa vest mislim nije lepa vest uhvaćena pijana vem što je ona morala da plati vem što je smanjila nivo bezbednosti u saobraćaju što to ne treba raditi to je povratak Zorane Pavić nije Zoranah a Zorana zato Pavić zato ovo lepo ljudi su već Promenilo se, razumeš, mlađa generacija kad se kaže Pavić Zorana... Zorana Pavić nema nacionalnu penziju, nema, jel? Za Boga, za šta? Pa mislim, stvarno, da bi da ona ima. Da nema? A za šta ona dobi nacionalnu? Pa pojela bi je. Pa dobro, ali nekako... Slavnoj pevačici Zorani Pavić u Zagradi 51 presave dan zaljubljenih. Slavnoj pevačici, pa slavnoj pevačici, mislim... Kako da vam kažem? Slada pevačica. Ovo je preslatko. Hvala Alou što je ovako. Mislim, hoće se da piše pismo zahvalnicu. Drago mi je što su je... Saobraćajci su zaustavili prošle noći kod Beogradskog sajma jer, imala, jer je svoj mali Chevrolet vozila pijana. Ja. Kako Alo saznaje, popularna popevačica... Gde je popularna? A kako dobro, slad, da, da, da. Je omiljena, omiljena sintagma je popularni pevač. Popularni. To uvijek napišu za nekog ko, koga baš treba da isčantraš iz špajza uma, ono gde si ga ostavio na tegli. Vesna Rivas protiv zakona, dva put su me hapsili. Mm. Verili ne, oružje sam krila u sisama. To mi kaži. To mi kaži, šta, a, Vesna to mi top? Kaži, e, dobro, ona, ona... Vesna Rivas može da sakrije. Vesna Rivas ako je može švercovala... da sakrije jedan puk. Ispod leve, da, da. A ispod desne ovaj, možda stane ono, T-34. Mitraljez teški sa postoljem, s nogarama. Ma Niva može da stane. Ovaj, I onaj zove? Book system. Book Ti ne znaš kada Vesno Rives, ona u stvari ima remontovan MIG ispod ona leve dojke. Oružje, remontovan MIG ispod leve dojke i oganj. I maljutku. Oganj i maljutku ima. Pa ne bi bilo da odavljati da ima maljutku. Ti ne znaš kada naši vojskovođi, oni ne. Kažu predajte se ili Vesno Rives guram u prve redove. I onda ona izađe i kaže, pucajte, ovo su nacionalističke grudi ispod kojih imam puk. Vesna podigne jednu, ispadne... se pohvalila kako policija u raci nije uspjela da pronađe oružje koje je posjedovala jer ga je sakrila na sigurno. Policija nije pronašla oružje, a bilo ga je. To je tačno. Inače, ovo mi je najbolji događaj u životu. Prevarila sam inspektora i u kafane sam ulazila s pištoljem, sakrijem ga u dojke i niko ne primeti. Inače, inspektori su oko pola sata tražili u dojkama pištolj, ali nisu mogli, izvukli su 200 dinara loptica za badminton, stara novina prvog muža, kremu solea, nešto maraka. Kuće, Maltezera. Maltezera. Da, da, da. Ljudski skelet je Vinčanska kultura. Vinčanska nekultura. Vinčanska nekultura, ali oružje nisu našli. Nisu mogli ništa da ju uradi. Da... Ne pite ništa vesne. Ne, meni je strašno. Ja kad vidim njenu tetovažu, ja ta tetovaža živi stvarno, svoj život ja mimo mislim nje. Mislim da, da je ona kao smrtvog Kristijana Golubovića. Pa, onda se sjetim da on nije umro. Ne I onda znam da je njena. Ne, ne, ta neka, to je neki bršljen. Šta je to? Šta se ona to je neki, da, od Poison Ivy koji se upliče oko ocila. Gospode stvarno, stvarno ima tetovažu kao ono, kao kickbokser iz Jagodine. Ima stvarno tu neku ono... Kako bih rekao? No, šta je? Vesna, dobila sam 4 vaspitne zaoške od inspektora Đoreta. Radiše. Pamtit ću mu ime celog života, odvalio mi glavu. Odvalio mi Đore. Ko su ti ljudi? Šta si koji to polu švet šta taj, zašto onaj, šta je to? Si koji to tuga, ovaj šamara pevaljku, da mu da ispadne pištolj sisa. Baš jako težina nekako. Ne, jako. Tako, kad mi je razvrnuo šamarčinu, mislio sam da će mi 3-5-7 sisa. Slušaj, ovo molim te, ovo na ovo pitanje tuga. Odgovarala. Da li ste nekad hapšeni ili provođe. On mene pita! Da li ste 90. godine radili sa žestokim momcima u Italiji? Da li ste 90. godine imali masku za carinu? Da li ste imali namjeran prekriv? Znači, da li istina da kockate se? Da li istina da te kum pokrao? Da li istina da si vozil ukradene automobile? Da li istina prodaješ decu? Da li istina da si...
gurala nuklearni otpad u privatni sektor, da li je istina? Ne, ja ne mogu da verujem. Znači, Vesna Rivas, ono definitivno, za Srbina rodila je Nana. Za Srbina rodila je Nana. A, ko su ovo Children of Bad Musicians? Ovo su onda Freaky Fight for Freedom Street. Aha, aha, aha. Da, kaže, da. Baš neko, pomislio sam na, da su DLM na trenu. A malo jeste na momentu. Jeste, Children of Bad Musicians. Dobra muzika na ovaj sretenji dan. Srećan praznik, momci, kaže, Milica, praznik ti pomogu. Jesam sarađivala sa Roku Svedim u Italiji, to niz pitanja za Vesnu Rivas, koji je zaboravio da se nastavi. Jo, kako je to neverovatno, šta ova žena sve izgovorila. A, ne, to, mislim, jedino gore od, nje, jedino gore od pitanja su njeni odgovori. Pa, neverovatno. Da, o, 9.52, lagano se približavamo u rastanku o sretenju. O sretenju, mi Beograd smo... zove u 15 časova, svi da se pojavite u što većem broju. Tako je. Ove, vidimo se, dolazimo i mi u 15, mislim, ono kao, ako mi dolazimo, možete i vi, tako. Da, ne znam koji izgovor bilo kom iz Beograda. Se ne nađe danas, da ne bi dopustili da u svetlu ovog majmunisanja sa kandidaturom velikog maga I genijalca prođe ispod žita ono za šta se ne davimo, Beograd zalaže već. Tako je. Ono koliko dugo. Tako je, tako je. Znači da vidimo da neke stvari istrema čestinu I da ne dopustimo jednostavno da se ponašaju sa apsolutno svakim aspektom našeg života I naše zemlje kao da je njihovo vlasništvo. Tako je. Vidimo se u 15 časova. Jeste. Čak I profesor dvora. Čak I profesor doktor Jugoslav Nikolić učinio da imamo danas lep dan za A ja izvinjam, pa ja imam prvo doktor Jugoslav Nikolić je to učinio, drugo, nemate izgovor neradan je dan, možemo da damo da da možemo da se bavimo revolucijama. Tako je. I treće, zaboravite kaže najvažnija stvar na svetu. Juče došlo do najvišeg susreta na najvišem nivou ikada. Je to moćni portir? Moćni portir susreta Jugoslava. Profesor doktor Jugoslav Nikolić, ja to znam, ali u liftu su se našli. Istorijski susret, moćni portir. U liftu je susreo doktor Jugoslav. I to u liftu David Pajić zvani Rade Končar. I nema što je bio najviši sudač. Pohvalio nam se moćni portir da je juče poslom da. imao pohvalio je profesionalnost doktora Jugoslava Nikolića, kaže da je ovaj laborat koji mu je moćni portir poslao u vezi neke, ono, neko tamo. Da. Znaš, streljanje, portir, nešto, streljanje, ono, tipa, streljanje po kiši. Ono kao, Beograd pod hitom, Beograd pod hitom nabavi katapult. Trebuče to onaj, kako se zove. Znači, streljanje u ekstremnim vremenskim uslovima. Da, I ovaj, neki jedini, jedini, laborat. Kaže, moćni portir da je doktor Jugoslav tako profesionalno da je pročito njegov ovaj laborat I da mu je... Šta rekao, su, onako, izbaci kožne gaće I ove mačeve da, I ovo... I ovo što usvajamo, ostalo se, biće strategija zvanična za odbranu od nelagoda. O, vidimo se, sutra čujemo se, vidimo se čujemo u 15 časova ispred Starog dvora u Beogradu. Danas popodne u Beogradu, a sutra ujutro opet na internetu. Ćao. Tekst čitali Mladin Urdarević I Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarm! Oh, you touch my ta-la-la.